Poštovanje narode, ja sam Vova Lučić, levo Dejan Lučić, desno El Branimir Nestorović, pošto često da greše na internetu. Branimir, ja sam ovaj kršten prema... Dobio sam ime pred crkvenom kalendaru, znaš. Jer je moj brat Ljubomir, onda je kum žela da ja budem živorad, moja majka nije nikako tela budem živorad i onda si rekla, aj šta piše u crkvenom kalendaru, to nek bude i 16. decembra bio Branimir. Tako sam dobio ime, znači... Da vas zamolim da lajkujete, da nam mnogo znači, a Dejan će sada krene da puca. Profesore, čuveni mislilac, intelektualac vrhunski, obožavana osoba, naravno ubijena u Srbiji, obožavane obično ubijamo, Zoran Đinđić je rekao, ko sedne u pogrešan voz, sve stanice su pogrešne. Da li to može da se odnosi na našeg voljenog sadašnjeg predsednika koga mnogi obožavaju? Da li je Aleksandar Vučić svojim dolaskom na vlast opredelio svoju sudbinu i da voz prolazi prvo kroz neke lepe predele i sada dolazi u neki tunel koji nas vodi u propast? Pa, čim je prebačeni su pregovori iz Ujedinjenih nacija u Brisel, to je bio pogrešan put. Dao si svoju sudbinu svojim najvećim neprijateljima, je li tako? Znači, oni su nas bombardovali. Mislim, 99. godine ta ekipa iz Brisela nas bombardovala, plus Amerika, je li tako? Mislim, prema tome, ako potražiš od tvojih najvećih neprijatelja da ti pomognu da nađeš rešenje, to je potpuno besmisleno. Sa njihovim priznanjem 2008. godine Kosova, svaki dalje pregovori su po meni besmisleni, zato što pa mi svi znamo da ovaj trenutak mora da dođe. Jel se zna to? To se zna 10 godina. Znači, svi ti pregovori o pridruživanju, ti sporazumi koje mi potpisujemo, uglavnom na našu štetu, ali tako, mislim, vode samo jednoj stvari, da priznamo Kosovo. Njih samo to interesuje. Da bi što pre uveli Kosovo u NATO pakt, mislim, i tako dalje, iz tih nekih svojih strateških stvari. Prema tome, mi se mnogo dugo krećemo pogrešnim putem. Mislim, ja bih rekao još 5. oktobra, mislim, ali... Da, to se slažem, 5. oktober je u stvari početak kraja Srbije. Pa tu je prekretnica, tu smo se vezali za taj... Tu smo se vezali za onaj voz koji ide u provaliju, znaš, ovaj. I mi hoćemo se prikačimo kao poslednji vagon. Sad nam je, ja mislim, poslednja prilika se otkačimo preko što se oni survaju. Tako da je to jedna priča, znaš, a jeste delovalo pre jedno 10 godina da su Srbi, da je Srbima dosta te priče o Kosovu i da su spremni da ga se odreknu, ali da? Se sećaš tog vremena? Pa, bili su svi nešto... Ne druže se sa takvima. Pa, dobro. Ali bilo je neko raspoloženje defetističko, kao, ma to je sve bez veze, mislim, to nas vezuje i tako dalje. Pa kao, mi ćemo sad uđemo u Evropsku uniju, pa ćemo imati plate po 3000 evra. To je kraj 2000-ih, taj neki period. Pa, tako, ja mislim, negde od 2005. recimo, na primer, godine, pa neke... Znam, ali Vučić je izabran na talasu, hoćemo da sačuvamo Kosovo. Pa, to je bila predizborna kampanja. On Pa to je, ali na svim izborima to je bila parola. Saradnja s Rusijom i nepriznavanje Kosova. I na tome su pobeđivali uvek, je li tako? Pa kao Zelenski. A posle, šta se posle događa, posle nema veze. Znači, zato što ne znam baš koliko bi ljudi glasali za ovaj predizbornu kampanju, želimo Evropsku uniju, NATO pakt, mislim i da priznamo Kosovo. Nešto baš nisam ubeđen da bi ta opcija imala neki veliki uspeh, znaš. Je li Vučić usenjen ili Srbija usenjen? Pa ja ne znam čime mogu Srbiju da ucene. Meni to stvarno je neadrealno. Ne možemo da idemo u šoping u Trst, pa po šuškavac i najlon košulji. Ićemo u Crnu Goru, znaš, ići ćemo u Crnu Goru. Moramo na mori, skinemo sa vizom da idemo. Ma dobro, pa sad čekaj, putovali smo tolike godine sa vizama, mislim, pa koliko dugo imamo taj bežni režim, 10-15 godina, mislim, sad smo odjedno, mislim. Manje od 15 godina. Pa možda i manje, ne znam, ne pamtim te datume, znaš, ja sam, kad pređeš, vidjet ćeš kad dođeš u određene godine, sve ti je pre 5 godina, znaš, ili pre 10 godina, znaš, i pre što je bilo pre 30. Prošlo je davno prošlo vreme. Pa jeste, ali oni nemaju nas s čim da ucene zato što bi samo sebi naleli štetu. Šta će se pukuju iz ovih banaka svojih i da prepuste te banke da dođu... Ja preporučam narodu da uvedu sankcije nemačkim bankama ovde, da povuku sav svoj novac iz nemačke banke i da prebacu u mađarsku banku. Ma nema novca u tim bankama, šta ti, pa znaš da nema para, pa to je smešno. Što su sve izvukli već? Pa nema, ne postoje. Se sećaš prošle godine, one žuti prsluci, prošle, pretprošle godine, opet je prošle godine, meni sve to. U Francuskoj je bilo, povucite 1% novca sa računa i bankrotirat će sve banke u Francuskoj. Nema novca, mislim, ne postoje novca. Zato će taj digitalni, nepostojeći. Jer to igraš sa kompjuterima, prebacuješ cifre, znaš. Nema novca. Nema novca, to je najveći problem. Slušam pre neki dan nekog od ovih NATO lobista, pa kaže,
da živimo bolje sa Bradom. Da. Rođen je u Podgorici, a mamom u Rumunka. Pa Smešti Crnogorac, kombinacija sa Rumunkom i on glumi spasioca Srbije. Pa dobro, ima puno takvih. A dobro što takvi izaberu. Bolje takve da izaberu nego neki lepi. Jeste, to je rekao Srđa Trifković pre jedno 15 godina. Rekao je, ja sam se plašio posle tog tura će nam poslati neke ljude koji su srbofili, koji su ono patriote, a u stvari rade za njih. Kaže, oni su namestili ove idiote koji su toliko providni da su ogadili ideju ovaj Evropske unije. Koji su čak hapšeni kao postavljači lokatora 99. godine. Boga mi bilo tu i postavljača lokatora. Su dobili batine, pa su kakili u tih batina, pa im davali garderobu da ne idu u sve kući. Bilo svega i svačega, znaš, ovaj, tako da... A znaš da te NATO file plaća država? Ovome sa Bradom i njegovom ovom šefu je Dačić otvorio ovaj kancelariju i ministarstvo spoljnih poslova ih finansira. I oni su svi dobro plaćeni. I evo sada u ovoj kampanji stvaranja i ljubavi prema NATO-u, oni se pojavljuju na svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom i ubeđuju ljude da su ludi, u stvari, da... Pa ja pošto ne gledam ovaj, moram priznam, znači, RTS. Znači, država plaća RTS ne gledam jako dugo, zato što, mislim, nemam šta da se gleda, ali sam pre neko večer slučajno je bio uključen Dnevnik je počeo. I vesti iz Ukrajine su počinjene sa ukrajinskim tenkovima i slikama iz Kijeva. Znaš, vrlo zanimljivo, mislim, neutralno, nepristrasno, ali tako, znaš. Znači, 80% Srba navija za Ruse, a ti počinješ sa ukrajinskim tenkovima, znaš. Mislim, je li tako, i podržavaš Ukrajinu. U Dnevniku taj Brada filozof drži ovaj neko predavanje kako mi pa, moramo... Dobro, ne znam, ja sam, meni sad, ja slavim mali jubilej 3 godine zabrane na RTS-u, ja na RTS-u sam bio 2 puta od kad postojim u javnosti, od 88. kad mi izašla albanska mafija. Nisam tada bio na RTS-u. Bio sam 2 puta po 3 minute, 1 put u 7 ujutru, 11 uveče, kad sam govorio o Kemin Treci, ovim tragovima što nas prskaju, i bilo su 2 profesora homoseksualca koji su zagovarali da je to vodena para, a ova novinarka koja me dovela, ona je shvatila da sam ja upravo, pa mene izabrali za dvojicu ovih pedera da bi narod bolje shvatio. A da, to je interesantno da ti avioni nekad ostavljaju tragove, nekad ne ostavljaju tragove, znaš. Meni je, ja ne volim kad mi prave... Potroši hemiju. Da, meni je to, ne volim kad mi pocenjuju inteligenciju, znaš, ja sam relativno dosta putovao, znaš, i ti kad se popenje avion gore, znaš, i slušao si 100 puta pilota, je letimo na 11.000 metara, napolje je -56, uvek je -56, vlaznost vazduha je uvek takva kakva je, znači gore je uvek isto, na 11 kilometara. Dobro. Prema tome, tragovi mora da budu uvek isti. Ovo ovde dole klima ne odražava se gore, mislim, jel tako? Prema tome, ubeđujte da jedan dan ne ostavljaju tragove, drugi dan ostavljaju tragove, mislim, onda... Kaže, možda potroše iz rezervoara ono što su prosipali. Možda je počeo. Ja sam bio pre jedno 5 godina, znaš, tad su me prvi put zabranili bili jedno vreme, znaš, ali... Ima onaj problem gledanosti, znaš, ono, mislim, kad treba da navučeš gledalce, znaš, onda me zovu, znaš, onda me opet zabrane, znaš, i tako dalje. I bila je jedna žena, koju sam zaboravio, nažalost, ime, ona iz neke nevladine organizacije, to za borbu protiv zagađenja, ali nije ovaj ekolog, ovi pseudoekolozi takozvani. I ona mi je pokazala jednu interesantnu tabelu da je najveći zagađivač vazduha u Evropi Ryanair. Mislim, znači, koja niti je najveća kompanija, niti, mislim, ima najveći broj destinacija, vrlo zanimljivo, a drugi najveći zagađivač... Jel oni puskaju? Pa, verovatno. Jel imaju kargo? Jel možeš da poneseš kofer? Ne može. Pa znači nešto drugo je napunjeno avion. I onda meni kažu ovi, pa dobro, kaže, zato su njihove karte jeftine što nemaš, ne znam, prčak, nemaš ovo, nemaš posluženje avion. Mislim, ja se stvarno izvinjam. Oni plaćeno im je prskanje avioni, putnici su gratis. Lufthansa je saopštila da je prošle godine imala 9.000 letova bez putnika, kao da bi piloti imali fond časova za letenje. Ju. Šta kažeš na to? Bajte. To je zvanično bilo. 32 evra do Kopenhagena, ali tako karta? 32 evra do Kopenhagena. Ja sam jedne godine pokušao da vodim neku grupu lekara u Crnu Goru, 9.000 evra ti je bilo. Pobegao si mi od glavne teme. A da, pobegao sam od glavne teme. Razimo, da si ti predsednik, kao što smo mi hteli da ti zaberemo, pa su došli da te hapse, da te plaše i zbije, ali srećom bio fini čovjek koga znamo, i da si ti sada čovjek koji odlučuje, šta bi ti uradio? Verovatno bi se okrenuo Rusiji i Kini, našim prijateljima, saveznicima, pa to je koji ako se Nemci povuku, Kinezi mogu da preuzmu sve te fabrike u roku 24 sata, kao što su radili u Rusiji. Koji Rusi?
Da. Rusi su vrlo zainteresovani da preuzmu. Rusima nije dozvoljeno, sabotirano je da dođu i namerno je navučeno da samo dođu Nemci i Zapadnjaci da bi mogli da nas ucenjuju. Da su došli Kinezi i Rusi ovde, ne bi mogli da budemo ucenjeni, da će oni da odu. Ti stvarno misliš da oni ne bi popunili taj vakuum kad bi se ovi povukli? Ne, bi. I to roku daje 4 sata. To je toliko smešno. Imali bi već fabriku električnih automobila u Zastavi. Ne znam koliko bi samo bile subvencije, ne znam da li me razumeš. Kinezima ne trebaju subvencije. Pa ne bi trebali subvencije. Da, ali te subvencije se dele sa onima koji daju i oni koji primaju, jel? Pola ide. Pa tako se priča, znaš, mislim, zato što je potpuno meni nadrealno da ti plaćaš nekoga, mislim, da ti otvori fabriku, znaš. I plaćaš mu radnike da radi. Pa ne plaćaš struju, mislim, ne plaća porez, mislim, znaš, i tako neke ima neke olakšice, takozvane, to nisu olakšice, to je potpuno bez veze. Misli da te pare, ja sam opsednu time, tom poljoprivredom, znaš. Da, da su milijardu uložili u poljoprivredu, mi bi bili sada bogati. Mi imamo, to sam pre neki dan tražio neki podatak, imamo 3 puta manje krava muzara nego 2012. godine. Znači, a što? Mislim, ne razumem šta, krave muzare treba visoka tehnologija, 4. industrijska revolucija, veštačka inteligencija im treba. Ja to stalno pričam, bio sam prošle godine... Možda veštačka inteligencija treba nekima u vladi. Trebalo bi izgleda. Ja sam prošle godine na Uvcu, pa tamo možeš 1.000.000 ovaca da isteraš, razumeš, šta ti treba, 30 pastira i 50 kučića. I da napraviš staje, mislim, tu nema posla nikakvog, razumeš, mislim. Ali, onda mi je neko rekao da mi imamo neki potpisan sporazum da nećemo da razvijamo poljoprivredu. Nego ćemo da... To je taj potpisao, taj je u stvari Quisling. Pa, vidi ovako, ja sam bio u kriznom štabu i pitam ja, pošto sam ja bio tamo... kako se to zove, trn u cipeli, ili tako veše. I pitam, kažem, zašto ne rade tržni centri? Kaže, zbog epidemiološke mere. A u tržnim centrima dođe 150-200 ljudi. A u Lidlu to isto jutro bude 1.000 ljudi, ne možeš da prođeš, ili tako? Znači, u Lidlu se prenosi virus, ne prenosi se u Lidlu, ali se prenosi u tržnim centrima. U Lidlu kad uđeš daju ti ovaj cepter majon, znaš, i onda možeš, i kad vraćaš samo poslugu oko lica, vratiš i majon. To nisam ni znao šta je dok mi nisi objasnio. Ali majon možete da kupite u cepterovoj prodavnici, evo sad dolaze neki novi, Omikron, šta sad dolaze? Ne, Kraken, sad je Kraken. Kreker i Kabeza. Kraken. Koja je odlika tog virusa sad? Ma ne znam, znaš, ne znam da si video ovo što su pustili sad neki direktor Pfizera koga je... Što nije dobio batine? Da. A znaš šta je on? Peder, izdošao je na blind date sa Pederom. Nego je Jevrejn, Sefard, on je direktor Pfizera. Pazi, cela priča oko virusa ti je vezana za Hazare. I on kaže kako oni prave mutacije da bi pustili nove svoje vakcine, a onda su ga, jutro čitam baš, da je on rekao, kaže, to sam rekao da impresioniram ovoga, kaže, prvi sastanak ljubavni, pa kao, da ga impresionira. Kao kako su oni važni kao prave te viruse. Znaš, a kako je on važan, kako on zna, razumeš i tako dalje. Ali u svakom slučaju, nama je ovo neviđena prilika da se otkačimo od ovih, mislim, zapadnjaka. Najbolje, što ti si rekao u nekom intervju, najbolje bi bilo da bankrotiramo i da se rešimo dugova, puj pike ne važi. Bankrot je fantastičan, to ljudi ne razumeju uopšte. Objasni to oko bankrotstva, kako to ide. Pa kad bankrotiraš, onda svi dobijaju minimalac godinu dana ili 6 meseci, jel tako? Država ne može da vraća dugove, onda kreću razgovori sa poveriocima o reprogramiranju duga. Pada cena duga. Naravno. I onda recimo Rusi i Kinezi kupe naš dug, od Miloš Stojadinović da kupio. To su uradili i Rusi i Kinezi već 2 puta u zadnjih 5 godina, to znaš. Kad je bilo ono kao pala rublja, onda se ovi povuku, oni otkupe, tako su Rusi otkupili svoju naftnu industriju, Kinezi su tako otkupili kompletno svoju tehnološku industriju, kad je ono bilo, kao kriza juana, oni krenu prodaju akcije, onda Kinezi otkupe te akcije za 1/10 cene. To se već 2 puta desilo. A zašto Siniša Mali, inače Hazar, on je klijent u stvari, zašto on ne razmišlja nešto korisno za državu, nego samo korisno za sebe i svoju oligarhiju? Dobro, oni su delovi tima, znaš. Mislim, ne može da igraju protiv tima, znaš. Ali ne može za državu da igraju? Pa, za državu mora da se promeni ekipa koja voli državu. A kako mi da promenimo ekipu kada onaj ko se dočepa vlasti, on je ne ispušta? A ne može da se napravi stranka bez para i bez televizije? Pa imaš, ne može sad, trenutno bez para. Ogromni su troškovi, znaš. Ja sam ove 2 godine pokušavao par puta neki, makar pokret neki. To ne možeš ljude, mislim, kako bi ti rekao, moramo mobilni telefon, ne znam, kola, gorivo, prostorije već. O neću pričamo o prostorijama, mislim, to je nemoguće. Za jedan odmor otprilike treba 1.000 evra mesečno.
10 odbora u Srbiji, 10.000 evra mesečno. 10 meseci, 100.000, 120.000 evra godišnje. Ko to može da... Pa vidi, meni su nudili neki tajkuni, znaš, da finansiraju. Ali da ne kažu da su to dali. Da, ali onda bi ja bio vlasnik tih tajkuna, mislim, onda bi ja radio za njih, jel tako? Ne, onda podneseš ostavku. Pa svezaš pa i kvantni um, bre. Bar ti imaš kvantni um. Pa to je probao ovaj nesrećni general Obradović, znaš, pa nije baš najbolje prošao sa tim, znaš. On je probao da bude, sećaš se, pošteno, ono, kad je došao na čelo onoga za ekstra profit. Kod nas, mi smo mala zemlja, znaš, mislim, i mi nećemo moći ništa da uradimo ako nas ne podrži neka velika zemlja. A mi ne smemo da tražimo to. Pa evo, kako su rekli, ono što kad je Zaharova rekla, mi možda vam pomogne oko Kosova, niko nije tražio našu pomoć, je li tako? Slušaj, ti kažem, Dačić je bio u dobrim odnosima sa Rusima, a sada je izvređao ruskog ambasadora, dovodi se ovog Jevrina Ciprasa, pustili su videoklip gde ovaj pljuje Rusiju. Onda je ambasador izašao. Time je Dačić zalupio vrata. Ministar spoljnih poslova Lavrov je napisao pismo Dačiću, ako bude imao slučajno vremena u svojim velikim obavezama, da ga primi, bilo bi dobro za Srbiju. Naravno, on to nije uspio da uradi. Vučić i Boris Tadić i svi su dolazili na vlast, ne pred izbore, su išli kod Putina da ih pomazi po glavi, da bi mi pročitali Rusija stoji iza našeg predsjednika, glasat ćemo za njega. Vučić je to maksimalno eksploatisao, išao je kod Putina, dobio čak i odlikovanje, a sada mu okrenuo leđa. Kad je okrenuo Vučić leđa Putinu, time je namakao ono zavešanje, onu masku, onu kapuljaču Srbije. Srbija bez Rusije i bez Kine ne može da živi. Pa dobro, vidi, da ti kaže nešto. Ja mislim da sad trenutno je važno da mi ovo odbijemo, zato zbog samopoštovanja. Mislim, zbog samopoštovanja. Kakav smo mi narod, znači bre, moji preci, tvoji su odbili ultimatum Austro-Ugarske, bre, i ušli u rat koji je bio protiv ogromne sile. Tada što je Evropska unija, malte ne. Zbog mnogo manjeg povoda. Da, četvorica infektora dođu da traže ko je ubio prisutno naslednje. Mislim, zbog mnogo manjeg povoda, razumeš? Mislim, pri tome jesu Srbi ubili Ferdinanda, ali tako? Znači, mnogo je manji povod bio. A ovo i traže kapitulaciju, brate. Potpunu kapitulaciju. Znači, kad se prizna Kosovo, odmah ide Vojvodina. I to ne Vojvodina u ovim granicama, nego Vojvodina sa Novim Beogradom, Zemunom. Znači, država se pravi. Tu Vojvodina odmah primio Evropsku uniju. Pa šta je rekao Cobel, onaj nemački ambasador? Sećaš se? Nećete da priznate Kosovo, uzet ćemo vam i Vojvodinu i Kosovo. Mislim, čovjek rekao bre u intervju u Političici. I Istočnu Srbiju. I Sandžak i bit će toga, razumeš, mislim, bit će toga ako se ne opametimo, znači. Znači, ovo sada je ko gangrena. Ako ne odsećaš palac, odsećaš i do kolena. Vidi, ti znaš kao i ja šta je bilo. Prvo počelo od Hrvatske, jel tako? Pa Srpska krajina, pa ZČ4, jel tako? Pa poseban status za Vukovara. Gde je to? Nema ništa, jel tako? Pa onda u Bosni isto to. Izvučeno je u Bosni da nastala ta Republika Srpska i to je sam ja muka, oni bi, to će biti, mislim, verovatno sledeći već potez, ukidanje Republike Srpske. Mislim da će to biti sigurno. Pa, da se vrati na, ono, kao da se ukinu entiteti, verovatno neka revizija Daytona, by the way, ne zna se gde je Dayton, znaš da niko ne zna gde su originalni primjerci Daytona, toliki primjerci, jedan Srbija, jedan Hrvatska, jedan Bosna, jedan Amerika, jedna Novog, nigde nema ni jednog primjerka originalnog. Bože, kako su... Pa ti arhivari, to bre, aljkavo to, znaš, to ne gledaju, znaš, a što bi mi to čuvali? A bio i neki požar, koliko se sveća, na posljednje spratu. Jeste, pa dobro, to je beznačajna stvar. Taj Dejtonski sporazum je baš beznačajna stvar. Mislim, šta je to? Mislim, ništa naročito, ali tako? No da. To je tako, mislim, mene to baš uvredi, znaš, kad čujem tako neko glupavo objašnjenje. Čuo si šta je rekao Siniša Lepović, gde su... kako se digitalizuju arhivi i tako dalje, znaš, i gde se nalaze. Papirato, u Zagrebu se nalazi server i Hrvati kontroliše našu prošlost. Pa dobro, do sad su Nemci, znaš, ovo bar nam bratski narod kontroliše, znaš. Ja to stalno pričam, ja sam jedne godine u Grčkoj na letovanju, pošto meni je more dosadno, ja dva dana, tri na moru mogu da izdržim, od trećeg dana mi postaje dosadno, i onda čitam, znaš, i onda vidim jedne godine, sigurno neko više godina, kaže, nemačka vlada više neće pisati istoriju Srbije, neće sponzorisati zbog nedostatka sredstava. Tamo piše da su je pisali od 1918. do 2018. Naravno, to pišu naši istoričari, ali koji u stvari... Koordinate dobijaju. Pa jeste, znaš, i mi ne znamo,
ni te arhive naše, mislim, pazi, 6. aprila šta su prvo bombardovali, Narodnu biblioteku i arhive. Ali su pre toga izneli ono što su hteli. Ali se ne zna gde su ti sanduci, kažu u Vatikanu. Kažu u Vatikanu, ali tako, mislim, znaš. Prema tome, naša istorija i sve ostalo, znaš, Srbi stvarno moraju da shvate jednu mnogo glupu rečenicu. Oni nas mrze. I žele da nas pobiju. Tako je. Ali stvarno da nas pobiju. Imaš onu rečenicu onog američkog senatora, to je pre par meseci on rekao. On je rekao, mi smo analizirali pomno Rusiju. To se sve odnosi na nas. To je jedna tradicionalna država sa jakim pravoslavljem. Oni ne mogu da se promene, mogu samo da ih uništimo. Eto to je. Reci ti meni, šta bi ti uradio da imaš moć da nešto uradiš u ovom trenutku? Da je Vučić podneo ostavku i kaže, gospodine Nestoroviću, molim vas pomozite, spasite Srbiju, ja bih proglasio prvo okupaciju Kosova. Da li bi se vi, gospodine Nestoroviću, složili sa tim, kaže tebi Aleksandar Vučić? Naravno, naravno da bi odmah proglasili ovoga, ali ima jedna važnija stvar, znaš. A ta važnija stvar bi tražio da se usvoji jedan zakon koji bi imao jedan član. Taj član bi glasio da svi pravni akti doneseni od 5. oktobra 2000. godine do danas prestaju da važe. Pa bi primenjivali par meseci onaj stari srpske zakone, ili tako, do tada, jer Srbija postojala... Onda bi se vratio i klauzula o izdeji i veleizdeji. Pa vidjeti, kažem, mislim, ovo je već na neki način delo veleizdeje. Naš ustav zabranjuje da se prizna Kosovo u bilo kom obliku, ili tako, on se nalazi... Pregovaranje oko predaje Kosova je već izdeje. Tako je, ona je u preambuli ustava. Znači, to je deo ustava, preambula, znači, nema da se menja. Mislim, to ne može ni da se menja. Znači, u stvari, ne može ni da se diskuti o tome. Eto, prevedeno na običan jezik. To što si ti rekao, to ti kao da diskutuješ sa siledžijom koji je došao ti siluje ženu, pa kaže da diskutujemo na kom krevetu želite da siluješ ženu. A možda ćemo ti posle dati viski i njoj ćemo dati neku haljinu, recimo. Jeste, znaš, ovde, ja 100 puta to ponavljam. Dajte mi primer neke države koje se dobro odrekla parčeta svoje teritorije. Mislim, stvarno želim da čujem da mi neko kaže, evo, peti put pitam ove naše. Aljaska je prodala, Rusija je prodala za pare Aljasku. Pa dobro, to su... Nije to dobrovoljno bilo ništa. Oni su prodali, mislim, zašto su prodali? Mislim, teško je to reći. Znači, nije to dugotrajno iznajmljeno? Mi nismo, pazi, mi ovo ni ne prodajemo. Nema ugovora. Mi ovo ne prodajemo. Jer mi ništa ne dobijamo. Mislim, kad prodaješ, ti dobiješ neke pare. Pričalo se da je Đinđić trebalo dobiti neki 50 milijardi dolara kao. Mislim, to je bilo tako priča. Oni su bre lažovi, bre. Mislim, eto, to je u stvari ta priča. Mislim, oni su lažovi. Šta god ti s njima dogovoriš i potpišeš, oni će te izigrati. Pa evo, pogledaj, su ovo, što kaže Angela Merkel, pa mi smo potpisivali te minske sporazume, samo dobijemo na vremena da naoružamo Ukrajince, je li tako? Uvek je tako. I s Indijancima je bilo tako. Jesmo... Mi potpisali sa njima. Vratimo se na ovo, šta bi ti uradio? On kaže, evo, ti bi znači podržao njega da proglasi okupaciju Kosova i da zaustavi ovo pregovaranje dalje koje vodi u priznavanje. I da se raspiše odmah referendum da li želimo prekinemo bilo kakve pregovore sa Evropskom unijom i da se okrenemo pregovorima sa zemljama Evroazijske unije. Gde smo mi već članovi inače. Da. To ljudi ne znaju. A evo, opet moram da ponovim. Čak me da taj referendum... Jesmo li mi dalje, da li je neko stavio van snage u Skupštini sporazum o Uniji Srbije, Belorusije i Rusije? Nije. Mi smo trenutno, u stvari, praktično u savezu Rusije, Belorusije i ovoga. Mislim, tako da mi imamo alternativu. Mi sad imamo, 99. je bilo stvarno gadno. Bili smo potpuno sami, Rusi su bili slabi, jel tako, Kinesi se mešaju, oni su čekali da malo porastu, da postanu malo zbiljniji. Sad trenutno u ovoj situaciji, znači, kad naši neprijatelji tako propadaju rapidno, znaš, da kad ih gledaš, prosto ti dođe ti žao koliko propadaju brzo, sad će mi da idemo s njima, nećemo da idemo s ovima koji ti nude prvo bratske odnose, jel tako? Vrlo fair i korektne odnose, nikad ništa na silu, nikad, jel tako? Znači, nude ti i neki prosperitet, stvarno, ali stvarni prosperitet. Ne da ti otvori banku ovde, Raiffeisen banka otvorena sa 1 milion dolara osnivačkog kapitala, prvog meseca skupila 50 miliona maraka ili dolara, šta je već bilo, koje valute. Mislim da je bilo 5 miliona maraka da je bilo osnivački. Jeste. I kupili su pare za kratko vreme. A onda daju nama kredite od ti para što smo mi uložili Raiffeisen banku. Znači, mora da imamo Srpsku razvojnu banku. Koja će davati privredi, onome razvoju države, ne po lihvarskim komercijalnim kamatama, nego zna se šta je razvojna banka, ali tako. Mi nemamo razvojnu banku, poslednje koje je probao bilo Vorka Vučić da to napravi.
Jeste, i to je fantastična ideja, ima puno fantastične ideja. Mi smo mala zemlja, pazi. Mi smo mala zemlja, nama par milijardi evra rešava problem. Znaš, mi nismo... Mi možemo od emisije novca da finansiramo milijardu poljoprivrede da se to ne osjeti. A to je, vidi, onog sekunda kad izađeš iz Evropske unije, iz tih pregovora, ti više ne poštuješ jednu idiotluk, jedan koji se zove da moraš da imaš 2% svega novca koje štampaš u toku godine da pokriješ deficit budžeta. To smo mi prihvatili. I mi, pošto imamo recimo 6% ili 10% deficit budžeta, naštampamo pare do 2%, ostatak pozajmimo od Evrope i Amerike, koji štampaju pare bez pokrića milijarde. I plaćamo kamate ogromne na sve to. Prema tome, ovde svi zaboravili da prvi zakon koji se donela naprednjačka stranka i posle dve nedelje ga povukla, bio zakon o Narodnoj banci da je ukinuta ta odredba. Sećaš toga? Ne. Niko se ne seća toga. Znači, i onda je na pritisak Evropske unije, Američke ambasade, to je taj izbrisano bilo. Mi možemo naš budžet bez ikakvih kredita da servisiramo, samo moramo da izađemo iz Evropske unije. Jer onda nemamo tu klauzulu 2%. Jer meni kažu ovi ekonomisti da naštampaš novca, pa pazi, evo ovi štampaju pare... Mi ništa se ne reći. Evropska unija 23 puta povećala novčanu masu za 10 godina. Amerika već, mislim, evo, sad su 32 trilijona naštampali dolara do sada. I ništa se naročito ne događa, ima neka inflacija, ali ništa konkretno. Pa Japan je, kad je posle tsunamija, oni su naštampali jen. Mislim, naštampali je, nisu uzimali kredite od Amerike. Prima tome, ti neverovatno lako možeš da izađeš iz dužničkog ropstva, ali moraš da izađeš iz ekipe koja te... Moraš da imaš cilj. Ti moraš da izađeš... Ne možemo da očekujemo od političara koji su dovedeni u Zapad. Sveti se, sve počinje hotel Ritz, Pariz, Milomir Marić, naš drugar, Milo Đukanović, Toma Nikolić, Vučić i... Još neki. I još neko, recimo, Anro Danžan, inače srpski zet. Možda će postane šef za GSE. Stvarno? Ja navijam za njega, pa da, pa srpski zet. Pa dobro, nije se proslavio u toj priči. A dobro. Nije se proslavio, ali nikad se ne znam. Mislim da će griža savjest. Pa sad čeka i ovaj što je bio pregovarač. Hvala sa ženom koja je naša. Ovaj Amerikanac, ovaj što je bio pregovarač, isto naš zet, pa... Ne Escobar, nego ovaj pre njega što je bio. Kome stalno zaboravljam ime, znaš, ovaj... A jesi vidio da je Escobar žvače žvaku? Amerikanac. Amerikanac, mislim... Čekaj, mislim... da li mi da glasamo za Hila, koji inače Hazar, Breg, ovaj, koji je u stvari Vučićev gazda? Jer Vučić dokazao se kad je bila ona parada srama, rekao je neće, ne može da me zove ovo i ona, ja sam rekao ne, policija je zabranila, crkva je rekla... I onda tk, Hil kaže, mora. Ovoga Perišića koji je uhvaćen kao špijun, američka ambasada kaže, morate našeg špijuna da pustite na slobodu, ne možete da napredujete ka Evropskoj uniji ako ne puste ovoga špijuna Perišića. I ovi su... Pa dobro, mi smo imali onog Monktona koji je rukovodio državnom bezbednošću jedno vreme, ali tako, posle 5. oktobra. I sad ima neki Campbell, kažu, u policiji tamo. Ima neki... A Campbell ima sad u policiji? Ne, ima neki, da. Pre bio Amadeus Watkins. da, bio je Watkins. Polo Hrvat, polo Velšari. Mislim da se zove Campbell, ja slabo sam sa imenima. Ima i sad neki koji... Mi smo kolonija, znaš. Mene su strašno napali predno 10 godina, što sam ja rekao da se ne treba zamajamo da biramo predsjednika Srbije, jer imamo ga. To je američki ambasador. A on čovjek neki zabere nekog lepog Srbina port parola. Mislim, koji će da prenosi nama, pošto da ne bi... A predsjednik vlade da bude nemački ambasador? Može da bude nemački ambasador, pošto otprilike to je to, znaš, ovaj... Ne može da bude više straight, znaš, to je buka sad u Evropi i u Americi straight je veoma, ovaj, krajnje, ne, evo sad su u Americi... Znači, biti straight i biti Srbin, to je najgore što može se dogoditi u životu, vidiš? Najgore, znaš, ovaj, zato ja kažem, ovaj, kao kaže, prava, kao, mislim, pa oni imaju više prava od nas, trenutno. Sve bi se najlođe, pazi ovako, ispred nas su izbjeglice sada iz Hazarije. 140.000 došlo njih, kažu da su ovoj Rusi, oni nisu ni Rusi, ni Ukrajinci, nego su Hazari, jer svi koji imaju dobre automobile sigurno nisu Ukrajinci, nego Hazari. Ima tu i programera koji zarađuju pare. Sa 5.000 Hazara vlada se Danskom koji ima 5 miliona stanovnika. Sa Srbijom koji ima 6,5 miliona stanovnika, 6,5 Hazara je dovoljno da vladaju Srbijom. Podsjetit ću te da su na Novom Beogradu podignute mnoge zgrade poslovne koje su prazne, koje čekaju da ti Hazari kroz 5 godina dobiju državljanstvo, a dobit će ga za par ako nego ovako, i da preuzmu privredu Srbije. Doći će neki Black Rock, evo već je elektrodistribucija postala deoničarsko društvo, kupit će Black Rock preko neke firme elektrodistribuciju, kupit će vodu
i prave grad... I onda će nam uvesti sankcije na to... Neće nam uvesti sankcije, ne, kaži... pa zato ti kažem kakve sankcije. Sad će sebi dovedu sankcije. Ti kažem, to je operacija Mojsije koju je naša vojna obavještajna služba objavila negde 95. godine, da kad će država Izrael bude u problemima, da će oni ovde da prebace svoje nejač ovde i to se te, da ne širim priču. Uglavnom, događa nam se to. Nisu došli iz Izraela, nego su došli iz Ukrajine, gde se pravi ta Hazarija. Neće biti naravno. Dobro, ali Ukrajina je bila u stvari... Njihovo pozdravlje. Je tako? Tako. Jer tamo je centar Habata, je li tako? U Dnjepropetrovsku, mislim. Ovaj, mi se, imaju ideju da naprave u celom svetu, ne samo kod nas, uz reke, recimo 10 km između Rio Grande, levo i desno, grad. Između Beograda, Novog Sada, Subotice, Budimpešte, grad uz reku 10 km. Pa ne znam da li znaš za projekat. Svi tržni centri njihovi se prave oko u tom, pored reke, Big recimo. Ovaj Vučić hoće da pravi prugu, metro od Makiša gde nema nikoga. I bit će još jedan Beograd na vodi s novobeogradske strane, preko puta dijagonalno, ajde tako da znači, kažem. Znači, pravi će to, a onda će dignu zid kao prema Palestincima od 5 ili 10 metara, i sva voda će da bude kupljena i voda iz bunara će biti kupljena, stavit će na bunare cajde. To je sad već privatizovano. Razumeš? Pa dobro, to mi je... Mi ćemo biti... To je Nestle predložili još pre 10 godina, da oni, da njima Ujedinjene nacije... Nestle kupio Ročil, a prodao mu ga Macron. Da. Oni su predložili da oni vode računa o svetskim vodama, kaže, ne može to tek tako da, mislim, troši svaku vodu, ljudi to je resurs. Ljudi. Jeste? Oje. I onda je, tad je, mislim da je čak bila i Madeleine Albright tad nešto kad je rekla, državni sekretar, rekla da Brazil ima Rio Grande, ovaj Amazoniju i da je to potpuno besmisleno da jedna država ima tolike rezerve vode. Ko za Rusiju? Kao što je rekla za Rusiju da je besmisleno da ima tolike rezerve, znaš, ovoga. Meni se svidao Putinov odgovor, znaš kad je rekao, kad su ga pitali, je rekao prolupala, samo to je rekao. Aha, samo prolupala. Prolupala, znaš. Znaš kako je, ako ti nemaš svoju državu, znaš, ja to stalno ponavljam, znaš, to je kao kad nemaš stan. Kad ti nemaš stan, ti kupiš dobar nameštaj, a onda te gazda istera i imaš već čak i problem, ne znaš šta će se nameštaj, mora ga prodaš po malim parama. Znači, kad imaš svoj stan, pa makar u tom stanu ima samo krevet i stolicu, ti imaš gde da dođeš uveče. Kad ti prodaš državu, a mi smo prilično prodali državu, 90 nešto posto voda... Nismo mi nego političari pa... koji nisu bili naši, nego su dovedeni iz nomenklature deca komunista i ustaških potomaka. Pa je bilo. 73.000 ustaša je Tito doveo u Srbiju posle Drugog svetskog rata. Bilo direktni potomak. Pa direktni. I imaš ih na vlasti. Recimo, od recimo Ana Brnović. Luke Francetića, na primjer, da. I tako dalje. Majka, da. Od gospodina. Al' tako? Znači... Mada sam čuo da nije mu ona majka, nego da je ono usvojeno dete. Jest, ima i ta priča neka, znaš, ima raznorazne priče. Jer sa tim prezimenom su svi pametni, a ovde vi su zedni. Dobro, otac je bio kao filozof, ali je bio i Titov adjutant, generalno tako. Ali bio je biseksualac. Ne znam to već, te detalje ne znam, ali, znaš, ti, mi imamo državu takvu kakva je. I mi sad imamo posle mnogo vremena, stvarno posle mnogo vremena, znači, Boga mi... Više od 100 godina. Kako tu istoriju bi od Kosovske bitke na ovom da gledamo? Pa dobro, ja bih rekao da, ja bih malo bliže, ja bih rekao od ubistva kralja Aleksandra, recimo, Obrenovića, znaš. To je bio poslednji pokušaj da se napravi neka nezavisna država, onda smo pali pod Engleze i tako smo prošli, ili tako. I sad imamo priliku, stvarno napravimo prvi put državu. A ništa naročito ne treba da uradimo, znači ne mora da ratujemo, pazi. Ne moramo ništa, Bog zna šta, da se trudimo. Znači, samo treba da izađemo iz voza. Eto to, dotkačimo vagon, da stanemo negde usput, prikačimo se za voz koji ide u boljem pravcu i to ti je to. Ništa više. Da presednemo iz voza u voz. Da. To kad ljudima pričam, oni me gledaju belo, zato što kad slušaju ove medije, sankcije, glad, bombardovanje, ma nema to više, bre. Pa to je... Nema šanse da nas bombarduje. Pazi, imam informaciju iz Rusije od oficira. Kaže, da li vi mislite da bi Putin dozvolio da budu Srbi bombardovani? To je pitanje časti za Putina, za sve ruske oficire. Oni zaplaču kad susretu Srbina, to si možda video već, doživao, susretu Srbina i kažu, izvini, brate, što smo vas izdali, ono neki, ono grmečo, ljudina, on je spreman da pogine za Srbe. On ne može da dozvoli da Srbija bude prepuštena NATO. Sećaš se kad su pitali Zaharovu, kad je prvi put bilo ono oko Kosova neka napetost, ovo sad, pre par meseci, kad su pitali kakva je snaga Jugoslovenske armije, ona je rekla, nije važna snaga Jugoslovenske, ove srpske armije,
nego je važno kojom brzinom Rusija može da prebaci svoje trupe. To je, kaže, pitanje. A to su padobranci bi došli. A to su padobranci. A raketni sistemi bi bili, što je razgovarao sa Filatovom, generalom Grvu, koji je recenzent moje knjige, jedne, ruski protokol, ja ga pitam, a kako bi Rusi mogli da pređu avionima preko Bugarske? Lako. A on mene kaže, da li ti misliš da bi Bugari smeli da pucaju na ruske avione koji preleću prema Srbiji, si normalan? No, niko normalan to ne bi uradio, znaš. Mislim, niko normalan to ne bi uradio. Tako da je to... Meni je ovo, samo medijsko spinovanje, strašno medijsko spinovanje, plaše država, ljude. Pa Vučić organizuje. Pa jeste, vidi. Svi mediji su pod njegovom kontrolom. Da. Čak i ovi američki mediji koji su, oni njega u stvari pošteđuju. Jer oni da oni hoće da ga američki mediji kritikuju, oni ga ne bi kritikovali oko Kosova, nego bi kritikovali oko njegovog novca. To je slaba tačka i to je ono što je on ucenjen. Nije on ucenjen Kosovom, nego ucenjen svojim gresima iz prošlosti. Ti se sećaš kad je bio 9. mart, bio si kao ja u SPO? Nisam, ja sam dan posle Božića na Juren. Aha. I onda ja pitam jednoga nekog tu iz američke ambasade, kažem, hoće smeniti Slobu? Kaže, ne, samo da ga omekšamo malo. Samo malo da ga omekšamo, kaže, da bi bio kooperativni. Pa oni su i njega doveli. Pa i on je došao iz Njorka. On je došao i Rockefeller druga. On je došao, pa ima ona slika, ali tako, sa Rockefellerom. Sad se sigurno običan gledalac pita šta on može da uradi povodom toga da bude bolje ovoj zemlji, da se otrgnemo. Pa znaš, kao prvo, ljudi mora da promene mozak, znaš, mora promene, način gledanja života. 22 godine nas ubeđuju, je li tako, znači na svim televizijama Evropska unija nema alternativu, tamo je lepota, tamo svi žive fantastično, tamo su ljudska prava, demokratija, mi nemamo kud, kako kažu ovi NATO lobisti, šta hoćete s ovim divljim Rusima, sa Kinezima, sa nekim primitivnim narodima, razumiješ, pazi, Rusi je divlji narod, mislim, jedna od najvećih civilizacija, ali tako, trenutno na svetu. I Kinezi. A Kinezi 6000 godina svega imaju civilizaciju, razumeš? Ovi još nisu bili u planu da nastanu, mislim, kad su Kinezi imali civilizaciju, ali tako? Još su jeli ljude. Pa, boga mi, u Engleskoj su jeli ljude i početkom tamo nekih 1000, oko 900 i neke godine, znaš, kažu Rimljani. Pomerici dan danas to radi. Rimljani su, to je jedina provincija koju su Rimljani napustili dobrovoljno. Rekli su, tu nema ništa, a narod je neverovatno divalj i surov. I oni su Britaniju svoju, po čemu su dobili ime Britanija, tako, to su rimske legije im dali ime, oni su se povukli jer kaže, šta ovde? Surova priroda, nema nikakvih bogatstava, nema ničega, razumeš? Kaže, narod je neverovatan i baš to, pominjali su, čak i kanibalizam su pominjali među tim plemenima. Evo, ima i opet, kažem, istoričar, nek me demantuju, mislim, naš ovoga, ali... Prema tome, to je prva stvar što treba da urade. Ljudi joj shvate ko je nama prijatelj, ko nam je neprijatelj. To smo shvatili, čini mi se. Sudeći prema ovim anketama. Jeste shvatio, ali politička elita nije shvatena, zato što politička elita nije naša. Ona nam je dovedena. E, sad vidiš, imaš taj efekat jedan, to mi stalno ljudi kažu, pa šta mi možda uradimo, razumeš, mislim, ovoga. Mi svašta možda uradimo, znaš, mislim, je li tako? Samo kad se rešimo. Naravno. Znači, kad je mogo da padne Sloba, kad je izašlo pola miliona ljudi, znaš, na ulice, uvek može da se desi nešto, znaš, i... 2. februara počeo je skupština diskusija oko toga. Kako mi možemo uopšte da verujemo, parlament je... Čekaj, nije mi odgovorio. Pazi, parlament je u stvari preslikana zadruga. Kao ljudi iz zadruge su većinom u parlamentu. Ima nekoliko tu pametnih i ozbiljnih ljudi, ali većina su ljudi koji dižu ruku, kako im se kaže. Vlada je ista takva. Znači, Vučićeva diskusija sa vladom oko toga kako će da se upakuje predaja Kosove je kao da čovjek priča sam sa sobom. Ali vidi, ima još jedna opasna stvar. Znaš, imaš jedan deo takozvane opozicije, mislim, ja mislim da ne postoji nikakva opozicija, naravno, mislim, to je sve isti centar moći kontroliše i leve i desne, je li tako, ali, mislim, koji je veći od Vučića, to hoću da kažem, iznad Vučića taj centar moći kontroliše i leve i desne. Imaš jedan deo opozicije koji bi voleo i možda bi čak, ne bi oni glasali, ne bi ometali da glasanje. I da glasaju nebitni su. Ne, nego zato što oni bi voleli da Vučić protera svoj predlog, računajući da će on posle toga završi karijeru. Što ja mislim da je 99%. Onaj ko glasa, mislim, za priznavanje Kosova, taj mislim da ne može da nastavi političku karijeru u Srbiji. Ili ja ne poznajem Srbiju, ili su Srbiji mnogo neki drugi narod sad postali. Ali mislim da ne, ipak mislim da ne. Sa dosta ljudi sam razgovarao. I onda oni će navijati u stvari, podržavaće ga, nemo, uzdržani su ovamo. Ne može Skupština, bre, da proglasi ocepljenje. Mislim, to je, bre, krivično delo. Neće oni to da uradi, oni će samo da podrže ekipu za pregovore Vučića,
Pa tek ne može vlada i predsjednik. Pa Vučić uopšte nema mandat da pregovara na tu temu. Njegova funkcija je po ustavu protokolarno. Da imenuje ambasadore. On je pregovarao briselske sporazume, potpisao ih je Dačić, jer mora da i potpiše ministar spoljnih poslova, je li tako? Ko je Janjevac. Znači, katolik. Ali, prema tome, kako uopšte može neko da pregovara o tome? Jer to je moje pitanje. Mislim, zato što to nije ustavna kategorija. Ja prošli put isto kažem ono... Može nas od toga impeachmenta da se sprovede u Srbiji? Pa, pazi, prvo Ustavni sud mora da da svoje tumačenje da je to neustavno, mislim, naš. Ustavni sud je mrtav. Pa koji akademija, koji sve, znaš, onako, to oni su, Potkupljeni. Pa oni, znaš, čute, znaš, lepo im, čute im, znaš, nisu zaštićeni. Može to da se, kad dođe neki trenutak da se pohapse, da se kazne surovo zbog izdaje, zbog čega, lex specialis neki. Pa vidiš, mi smo ovde menjali ekipe, ništa se naročito nije događalo, zašto su sve ekipe došle sa istog mesta, u stvari, u suštini. I onda je vladalo to, to je, mislim, najviše ubilo volju naroda, znaš, jer u stvari se ništa nije menjalo, znaš, ti kad vidiš, oni pređu, ali tako. Ja se sećam, imao sam jednoga... Pretope se u novu stranku na vlasti. Imao sam jednoga jako pametnog profesora, koji je bio ozbiljan komunista, mislim, i kaže on meni, ta 87. 8. godina, ja ono demonstriram, više partijski sistem da se uvede, kaže on, šta ti je bre, šta se bre zaluđuješ? Kaže, to nikad neće biti u Srbiji. Ja kažem, kako neće, pa svi imaju više partija, on kaže, a bit će bre, a neće biti. Ja kažem, ne razumem. Pa kaže, neće biti zato što partija koja pobedi, svi će preći u nju. I bit će uvek ista partija, ona će se različito zvati, bit će različiti delimično funkcioneri, ali će uvek biti ista. Znaš, ali mi smo propustili trenutak da otvorimo arhive. Znaš, da smo otvorili arhive, ništa od ovoga se ne bi desilo, ali tako? Zato što bi jedan veliki deo ljudi morao pobegnuti iz zemlje, jedan veliki deo ljudi bi bio uhapšen, jedan veliki deo ljudi ne bi smeo se pojaviti na ulici. I onda, pošto je to prošlo, sad je već veliko pitanje kako izgledaju ti arhivi, da li to uopšte postoji. Ja se nadam da Rusi imaju kopije, mislim, koliko ja znam njih, oni verovatno imaju te kopije, pa bi mogli nam pomogli. Mi ne možemo bez pomoći Rusa ništa da uradimo, da se ne lažemo. To je moje lično mišljenje. Evo, ja 2 godine idem naokolo i pokušavam nešto, ne možeš, zato što jednostavno postoje toliki mehanizmi pritiska na te ljude s kojima razgovaraš, od posla, jel tako, primanja, ne znam, do ovoga, do onoga. Meni je bilo najinteresantnije kad smo mi skupljali potpise, znaš, ja stvarno nisam znao. Nemam političko iskustvo da je to takav problem u stvari, u suštini. Kao prvo, pošalje ti služba 5000 ljudi koji se potpišu, svi su već dali potpis za neku drugu stranku. I to su sve nevažeći potpisi, znaš. A ti platiš. A ti platiš, overu. I onda, recimo, mi smo, kad smo skupili neki 5000, se postavili, imamo 800, recimo, kad su došli ovi overivači. Onda, posle toga, kreću drugi deo priče, taj drugi deo priče, neće ti overe liste. Ovi notari. Neće dođu overivači, razumeš. Mi smo čak imali šanse, još uvek smo, imali smo 8200, falilo nam još 2000 i zakazali smo, bili u Pančevu na Buvljaku u nedelju, da bi skupili sigurno još 2000 potpisa, overivač se nije pojavio uopšte. Mislim, kao ima neka preča posla, je li tako? Imali smo, to je najbolji štos je bio, ja preko neke društvene mreže kažem, molim vas, nađite mi nekoga notara da overim ove prikupljene listiće i tako dalje. Stiže mi poruka, moj muž je notar, idite tu i tu i odnesite mu. I ja kažem mojima, brzo nosite, oni odnesu, on uzme, zaključa i ode na vikend. Pošto je to bilo u petak. Kaže, doći ovo u ponedjak, u ponedjak već nema veze, ali tako, jer do 12 se završava, ali tako, cela procedura. Znači, to su razrađeni mehanizmi. Posle sam pričao sa raznim tim ljudima iz tih malih stranaka. Kaže, najteže skupiti 10.000 potpisa. A Boško li milion više što mrtvih što je... Više ima glasača, nego što ima popisnih srba. A SNS je skupio 157.000 za sat vremena, ali tako, što je inače matematički nemoguće. Pa idu po državnim firmama. Ne, nemoguće je. Matematički je nemoguće. Zato što, znaš koliko to... Pa već potpisano unapred. Pa ne sme to da bude. Mislim, ne bi smelo da bude potpisano. Međutim, znaš, ima tu tehnika, odeš na tehnički pregled, pa uzmeš broj veličnih karata i ovoga, pa samo overiš list. Znaš, ako je notar, što kažem, saradljiv, kako kažu ovi Hrvati, razumeš. Tako da meni je to bilo interesantno, u stvari ja, pošto nisam političar, ja sam stvarno pričao naivno verovao da je to prosto. Znaš, ja sam imao u jednom trenutku 400.000 ljudi na mrežama, prijatelja, pratilaca, ovamo, namo, mislio sam, potpišite, 200 će potpisati 1000, ne treba 200, 20.000. Ispostavilo se da nije baš tako, znaš, ima svega i svačega to. To su razrađeni mehanizmi. I zato ja mislim da mora sistem da se demontira. Znaš, on ne može se popravlja. Nama treba
radikalna promjena sistema. Znaš, radikalna promjena sistema koja će biti za neke ljude bolna. Pretpostavljamo će biti bolna, znaš, ali svako zna šta je radio, pa, znaš, mislim... Znaš kako ja mislim da bi trebao politički, partijski sistem da se organizuje, da to budu interesne grupe, da seljaci imaju seljačku stranku, u toj seljačkoj stranci da budu proizvođači goveda, svinje i tako dalje, povrće i tako dalje. Onda, jer, pazi, nama je najvažnije da bude zadovoljan seljak koji će da proizvodi. Ne kapitalisti, kapitalistima ne treba stranka. Kapitalistima trebaju pravila. Znači, prepišeš pravila koje postoje i ta pravila moraju da se poštovanje zakona najvažnije. Ko će da zastupa ove prosvetne radnike, lekare i tako dalje? Pa oni treba napraviti svoju neku stranku, interesnu grupu, oni treba da u stvari pregovaraju sa državom, lekari treba sa državom da pregovaraju i logično bi bilo da lekari i svi ti koji nam fale, koji su nam potrebni, budu dobro plaćeni, znači oficiri, lekari, građevinski inženjeri, da ne beže dobri inženjeri da nam idu po svetu. Jer pazi, da su nam dobro plaćeni građevinski inženjeri, naša preduzeća bi pravila puteve. Pazi, mi smo učili Kineze da prave autoputeve, danas su nama Kinezi mi smo pravili autoputeve. Pola Afrike i Južne Amerike napravile naše firme brane, Suetski, brana Asuanska napravile i praktično izvođači iz bivše Jugoslavije i svi republika. I sad, pazi, mi nemamo građevinsku firmu koja može da konkuriše u Srbiji da radi posao, nego nam, ne znam, neka austrijska firma kao... Ali to je opet posledica pogrešnog sistema. Znači, kakav bre tender međunarodni? Pa naravno, kad se javi američka firma koja ima kapital od 50 milijardi dolara, šta će ovi naši nesrećnici, neka mala firma, šta možda traži? Znači, kakav bre tender, to raspisala Evropska unija. Daćemo našoj firmi. Daćemo našoj firmi, kakav god da je. Možda je nikakva, ali posle više neće biti nikakva. Tako je. Kad odradi par poslova, razumeš ovoga. Eto, to je to, kad ti primiš pravila ponašanja. Sećaš se šta je pričao Đelić? Kaže, to je tržišna utakmica. Tržišna utakmica. Jeste se, jedan je vezan noga, on drugo vezan na ruk. Ovaj što ima 14 radnika će se takmiči sa firmom koja ima 120.000 radnika, razumeš, mislim i ovo. Mislim, prvo ne može se takmiči zato što će ovi da daju mito. Da, mislim, imaju dovoljno novca za mito, znaš. Ti, evo, gledaj, dovedeš ove lance, razumeš, velike. I sad ko došao u Lidl, okej, mislim, ništa nemam protiv da dođe Lidl, znaš, ovoga, ali... Ne daš Rusu da dođe ozbiljno. Da. Imaš mere, ali ima dve prodavnice. Šta bi sa Rusima? Ima, ne samo s Rusima, ima takvi koliko ti duša hoće. Svi hoće da dođu na tržište, znaš. Turski neki lanac bi došao vrlo rado. Ma, ima bre koliko hoćeš. Na kraju balade, ovo što ti pričaš, ja sam opsednut tim seljačkim zadrugama. To treba se obnovi. Pa onda bi seljaci, ti i zadruga prodavali svoje proizvode po nižim cenama, direktno kupcu, mimo trgovačkih lanaca. Što mora da ide u trgovine, da oni uzmu maržu 50%. Evo recimo, na primjer, Ja sam bio u nekoj ekipi, pa smo mi predložili bili da se ukinu veledrogerije, mislim, i tu pogibe neki čovjek posle par dana iz ministarstva tadašnjeg, slučajno ga kao ubi snajper, mislim, pogrešio i tako dalje. Jeste, na prozoru bivše Siva, pa svi smo zaboravili ime. A ti, proizvođač lekova, recimo, na primjer, fabrika lekova, i ti sad, takav je zakon, raspisuješ tender, veledrogerija kupuje lek od fabrike lekova, preprodaje tebi i uzme 30%. Mislim, što? To isto za uvoz struje, to znaš, ali tako. Za izvoz, mislim, za sve, neki posrednik, i taj posrednik naravno ne radi za ne znam šta, nego radi za novac, znaš. Mislim, zašto to mora da bude? Mora da bude jer su nam to oni rekli iz Evropske unije da mora tako da bude. A inače ne mora da bude, mi bi mogli to da organizujemo. Ali mi smo dužni, kao zemlja kandidata, ili tako kaže, da uskladimo naše zakonodavstvo, i mi uskladimo zakonodavstvo i naravno nastane korupcija. Mislim, pa to svi znaju. Šta ćemo da... Sad ćemo malo na lekarske teme, nećemo više političke, ali možemo da se dotaknemo. Razumem. Da ste mladi lekar, da li biste ostali u Srbiji ili šta biste radili, pošto svi hrle da idu u Nemačku da rade? To vratit će se sad iz Nemačke, nema sekiraš. Vi Nemačka da sad zadrž... imate 30 godina, da ste završili da specijalizaciju i sve. Pa ja sam sticajem okolnosti otišao bi jedno kratko vreme, ali nije baš bilo zbog toga, to je bilo neko drugo vreme, mislim tako, bio sam oženjen, što kaže tamo, otišao sam zbog žene prve, ali ja mislim da ne bi otišao. Ja mislim da je problem odlaska lekara neverovatno lako rešiti, samo nikoga ne interesuje, naravno, ali tako. Znači, mlad lekar završio fakultet, dobar lekar, tako, mislim, ne ove što ima 6 prosečnu ocenu, nego recimo neki dobar student, ti dođeš kod njega, kaže, dečko, vidi, mi ćemo tebi damo stan trosoban u Beogradu, je li tako, daćemo ti posao, daćemo ti povoljne kredite da kupiš namještaj ovamo namo, 20 godina nema da mrdneš iz zemlje. Pazi,
Garantujem, 90% ljudi bi pristalo na to. Više mu ne treba, to bi ostani i... Ne treba mu, šta će mu više? Pa oni zato idu da tamo zarade novac, da kupe stan, da ne znam šta. Znaš, prema tome, lepo je to, stanovi za vojsku, policiju, to je sve lepo. Za lekare, mislim, zašto ne za lekare? Ti moraš nekome, znaš, patriotizam je lepa stvar, ali ako ti ne možeš dobiješ posao, mislim, nije lepo, znaš, da sediš, mislim, moja najbolja studentkinja prodavala veš u tržnom centru Banjica. Zateknem ja jednom pre par godina, kaže, ne mogu nađem posao. Najbolji student bilo, 9 i nešto prosečna ocena, znam ko. Pa nema vezu, mislim, nije imala vezu da se zaposli, razumeš, mislim, ja sam probao da je zaposlim i bilo mi je zanimljivo da je glavno pitanje bilo koliko, kakvo je stanje. Što treba da da pare da bi se zaposlili? Pa naravno, pa gde živiš ti? Koliko idu tarife od prilike? Pa zavisi od ustanove, znam, za ove veće klinike su desetine, mislim, od desetak pa naviše, znaš, ovog. Pa to je javna tajna, nije. Imaš dva načina sad zapošljavanja preko političke linije, neko zove telefonom, meni kaže jedan moj bivši direktor, ja imam tefter, pa upišem, pa kad zovu 2-3 ministra, to je to, taj mora se zaposliti, ili tako. Zato što si ti napravio sistem u kome su direktori ne rade za državu, nego za ministarstvo zdravlja, odnosno za ministra lično. Oni su direktori od četvrtka do četvrtka. Četvrtkom je sastanak vlade. Ministar nezadovoljan u četvrtak, već sledeći može da i smeni. Ne znam, me razumeš. I onda oni gledaju da udovolje ministru. Njih uopšte ne interesuje šta kaže kolektiv, da li je to rok. Da li se to polako menja, dakle, od kad je došla Danica? Pa ne znam, proti kaže, ja sad nemam kontakta sa državnim zdravstvom, ne vidim, ne znam šta se događa. Mislim, kratko je, jako je kratko vreme. Njoj neki bog u pomoći, ali recimo, na primjer, ja bi joj savjetovao, njoj dolazi sad u martu, dolazi reizbor većine direktora. I tu bi trebalo malo proventilirati, što kaže srpsko zdravstvo. Znaš, imaš tu puno direktora koji su jako dugo, koji su prilično... Sa bogatim. Pa, recimo da im se imovinsko stanje naprasno povećalo od kao ko su postali direktori i tako dalje. I to je sve toliko jednostavno. Znaš, to je mnogo jednostavno. Ti imaš zakon o porezu u zapadnoj Evropi. Znači, koji glas si sledeće? Kupio si kolo 100.000 evra, zaradio si 90.000 evra, uhapsimo te, odakle ti ono što nisi zaradio. Znači, u najmanju ruku nisi platio porez. I to je prosto. Znači, odeš i kažeš, ali pazi, onda i pola vlade bi bilo u problemu. Onda se slažeš sam. Pola. Dobro, ajde, recimo pola. Kupiš se stan u Londonu, je li tako? Mislim, znamo koliko koštaju stanovi u Londonu. Mislim, plata ti 1.000 evra. Kako? Mislim, odakle? Trgovina deca nije u velikim bolnicama, znači nije u Narodnog fronta, nije u onom gde tu ima mnogo ljudi i učestvuje i ne može da se krade deca. Ali se krade deca u unutrašnjosti, u malim mestima, jer tu upriče dvoje, troje. Po meni, kao što sam malo pripričao kako može follow the money, može lako da se otkrije ko preprodaje decu, ko prodaje, ko krade decu u Srbiji. Na osnovu toga, ti lekari koji imaju bolje automobile, bolje stanove, u nesrazmeri sa svojim platama. Jesi ti gledao na emisiju na posle ručka kad je ona žena rekla ime i prezime lekara, pokazala sliku ko odveo stan, kolika je bila tarifa? I? Ništa. Šta se dogodilo posle toga? Ništa. Znači, žena je došla u emisiju, ona je posle još jednom dolazila, onda je bila na stjuardesa, sećaš se. Znači, četvoro, petoro ljudi su došli koji su kupili dete. Rekli tarifu kojim je prodao dete, znači imenom i prezimenom, ne, to je pojava. Da, da, da. Onda recimo, neke naučno-fantastične vesti, u Kraljevačkoj bolnici sećaš se 30 mrtve zamrznute novorođenčadi koji tamo 3 godine u zamrzivaču leže, jer ne mogu da, ne znam zašto, ne mogu da ih sahrane. Znaš, imaš jedan, ne znam kako to da nazovem, pravni vakuum kod toga. Znaš, a koji glasi da ako dete umre pre nego što je uvedeno u matične knjige, što bi mi rekli kršteno, tako upisano, ne u crkvi, nego pre nego što dobije krštenicu, i umre u bolnici, njega sahranjuje bolnica. Što je potpuno besmisleno, po mom ličnom mišljenju. A to znači... I to je prostor za manipulaciju. Mnogo prostora stvara za manipulaciju. Znači, kao prva stvar je sasvim dovoljno da promeniš taj član zakona. Znači, da roditelji dobiju telo deteta, svog. I gotova priča. Zato što onda ne postoji manipulacija, neko dete je umrlo pa zamenjeno pa ovamo namo, ne postoji to kao mogućnost nikako. A drugo, najprostija stvar na svetu. Tvoja majci je sestra koja je rođena na ranije ukradena. A druga stvar je, svako dete kad se rodi, majka je tu prisutna, kad se porodila, tako, mislim, čak i ako je carski red, probudit će se, majka i dete dobiju narukvice sa istim čipom. No prosto, jer ima čitač čipova da ti duša želi. Znači, to je to.
Ne postoji mogućnost. Znači, kad postoji volja, nema mogućnosti da se... Ne, pa to je jedan sekund. Znači, ona kaže zamenjeno mi dete, očitaš čip na detetu, razumeš, čitaš čip na majicu. A kako ide klasifikacija te? Koje dete košta, zbog čega? Kako idu tu tarife? Pa ja ne znam, baš sa te detalje ne znam, ja znam... Znam da su srpska deca najskuplje u Evropi, to znam. Pa lepi smo, znaš, lepi smo, pametni smo. Ja znam, pre 10 godina su mene molili iz neke ustanove da proverim 4 deteta koja su upućena na lečenje kao na moju kliniku, tu kao umrli i kao moja klinika ih sahranila po tome. I ja sam 2 pronašao, stvarno su došla i umrla deca, za 2 nije postao nijedan jedini papir da su ikad u životu prešli prag klinike. I onda sam ja tu nešto počeo čačkam, onda mi je sugerisano da se ne petljam ja u to, mislim, na ostalom, to je bila neka greška i tako dalje. Inače, inicijativa baš došla iz Ministarstva zdravlja. Mislim, Ministarstvo zdravlja je to proverao. Ti koji su ti sugerisali da prestaneš da tragaš su bili iz kojih struktura? Pa, ovih... Lekarskih i medicinskih? Ne, medicinskih struktura. Pre nego što sam otišao u penziju, možda par meseci pre toga, kod mene ležala na odeljenju majka čije dete je ona tvrdila da je bilo oteto. I ona je sad sa drugim detetom ležala tu i imala je neke ginekološke probleme, posle porođaja je bilo jako malo dete i mi je pošaljemo na ginekologiju na pregled. I ona se vraća sva izbezumljena, prokušala dvojica ljudi na ulici da je uvuku u žbun ispred ginekologije. I na njenu sreću tu su se našla neka dvojica. Dilbera. Koji su istamburali ovu dvojicu i ona se vratila, bila van sebe. Znači, to sam prisustvovao, što kaže tome. I na kraju, imaš ta udruženja nestali beba, ima ih 1 000 000. Koliko je beba nađen? Ništa. Ja ne znam ni za jedno. Bude po novinama, evo, ovaj se rodio 73. i posle 50 godina našao je svoju majku u tom i tom selu. Takvi slučajevi se dešavaju u novinama. Dešava se da je neko usvoje negde otišao, pa porasto, umrli mu ti usvojitelji, njega interesuje ko je, pa dođe da traži sam. Ali inače, znaš, jer mi ne znamo, ne znam koliko pratiš ovu aferu oko Hrvata, interesantno kako kod nas, to uopšte nije interesantno nama, uhapšeno je 7 Hrvata u Kongu, koji su godinama u Kongu usvajali decu iz Konga. Aha. I tu ima puno sudija, ima puno eminentnih ljudi. Bio je gitarista Hladno piva, je trenutno u zatvoru tamo, zato nema više Hladnog piva. To, ja sam bio na koncertu u ovom poslednjem u Beogradu. Nema više koncerta, zato što je promijenio gitaristu. I šta je sad interesantno? Znači, usvojeno je jako mnogo dece. Mislim da je preko 300 dece usvojeno iz Konga. I sad je skoro neki od ovih zastupnika opozicionih pitao, gde su deca? Pokažite nam decu. Gde su ta deca? Znači, njih su usvojili Hrvati i odveli u Hrvatsku, usvojili da budu s njima. Kad nema Srba, dobri Kongovanci, ja? Znaš, ja sam, kad sam bio mlađi, meni je ta priča delovala naučno fantastično da neko krade decu, međutim, bila je pre par godina u Španiji završena neka istraga, 90.000 dece su oni dokazali da je, i to preko katoličke crkve. Znači, baš preko katoličke crkve. Pa papa je u Argentini, dok je bio neki 20.000 dece, se pominjalo da je preko njega otišlo. Tako se pričalo, papa Franja, Francisco. Francisco, da, Francisco je zanimljiv lik, znaš, on je bio, je li tako, dok je bilo na vojna hunta, bio saradnik tamo. Bio je izbacivač ispred javne kuće, kada je bio mlad. Reci ti meni ova prodaja srpske dece. Turci su uzimali janičare, i mnogi janičari su postali neko i nešto, postali su i veziri. A ovde prodaje naše dece, dece završavaju u ritualima seksualnim, u nordijskim nekim zemljama, prodaju se delovi tela, ta deca od, ne znam, od godinu do 5 godina se prodaju. 6 država su kupci. Naša država je dogovorila s Amerikom, Kanadom, Italijom, Nemačkom, Norveškom, da prodaje našu decu. Imamo belu kugu, a prodajemo decu. Jer to normalno? I oduzeli smo što deca osiromašili. Ja ne znam više šta je normalno. Problem je skupština i zakoni. Znaš, opet ista priča. Mi smo uveli sistem koji su nam uveli Norvežani. Taj Varne Veren, kako se zove. Ta njihova organizacija za zaštitu dece. Koja je inače najstrašnija... Pedofilska neka. Najstrašnija organizacija koja postoje. Oni otimaju i decu strancima tamo u Norveškoj i tako dalje. Svašta rade. Mislim, imao sam čak prilike, pošto je moj rođeni brat živo godinama, decenijama u Norveškoj, da čak i znam nekoliko slučajeva tih nekih ljudi, gde su oni oduzimali decu nizašta. Mislim, recimo, na primer, ovo što kod nas ovi pominju, neće vakcinišeš dete, on ti oduzme dete.
Mislim, kao ti ne brineš o njemu, znaš, ovaj. I mi smo prihvatili taj njihov sistem. I sve onda, idući u Evropsku uniju, a? Pa, uvijek isto, znaš, vidiš kako se, stalno se ponavlja. Znaš, uzrok svih naših problema je Evropska unija. Mislim, ja ne znam kako to ljudi ne shvataju, znaš, mislim... Shvataju li ih, niko ništa ne pita? Pa, neki shvataju, neki ne shvataju. Ima još ljudi koji su, vidiš, ima neki 20-30% koji su još da ulaze u Evropsku uniju. Pa, bićemo investicije ako uđemo u Evropsku uniju, bit će ih više. Pa ne, ne, Evropska unija, ovo što je rekao... Živit ćemo kao sav normalan svet. Da. Mi nikad neće biti granica. Mi nikad ne nećemo ući. Ne znam gdje to živi sav normalan svet. Evropska unija za ove 3 godine COVID-a, znači, to je bila primjer ludosti, idiotizma, barbarizma, čega ti duša hoće. Znači, oni su, meni to je interesantno, baš ovaj što si ga pominjao, Bradati, ja ne volim imena da im izgovaram. Da, Bradati, da, znam. Bradati. Pa sujeveran sam, znaš, ja nije mislim Vuk Draško, da... Nije Vuk Draško, on je rođen u Podgorici, da. Majka mu Rumunka, žena Jermenka. Ja ne volim, kad nekim ljudima koji su negativci pominjem imena, čini mi se prelazi ta negativna... Prizio zlo. I onda ne volim da im pominjem imena, ali kaže da visoke standarde ljudskih prava, kaže on, Evropske unije, visoke standarde ljudskih prava. Znači, ljude su tukli i dan danas tuku na tim demonstracijama, gazili konjima. Evo, sad je, oči. Ona je izgubio testis, onaj novinar jedan, sad je tužio francusku vladu na demonstracijama, su mu ovaj, testis jedan odbili, jel tako? Znači, sve su im radili što postoje, zaključavali ih, maltretirali, prisilno vakcinisani, sve. I to je demokracija. I to je sve u redu. To je sve potpuno u redu. A kad Kinezi nešto slično rade, e, onda je to ne demokracija. Kako objašnjavate fenomen Andreja, Andrua, kako se već zove, Tate-a? Fenomena slobode govora, ajde kažemo, ličenje muškosti. Da, i što su ovi mlađi. Pa to je neki TikToker, šta je on, influencer. Nije, pojavljuje se tamo. Da. A gdje živite, ko je taj? On je rođen valjda u Americi, odrastao u Engleskoj, a živi sad u Rumuniji. A on je lajao nešto protiv sistema, odmah su ga uhapsili negde u Rumuniji, Bugarskoj, gde je bilo, znaš. U Evropskoj uniji ga uhapsili. Da, da, sloboda govora. Znači, kaj, David Icke je zabranjen mu ulazak u Evropsku uniju 2 godine, to znaš. No, David Icke. Mislim, zabranjen mu ulazak zato što kaže destruktivan, mislim, zato što priča to što priča. Sloboda govora. Sad na Davosu ova... U Češkoj ko kaže da je Rusija u pravu, ide 3 godine u zatvor. Jeste. Ova je rekla, baš ta Čehilja je govorila, neka njihova ministarka pravde, mislim da je rekla, je da će to sve zemlje morati da uvedu, to je jedini način da se borimo protiv dezinformacija. Da u stvari, kaže, poštrimo mere za dezinformaciju. Pazi, dezinformacija. Šta je dezinformacija? Ono što mi kažemo da nije informacija. Znaš. Evo sad, ovo je baš interesantno, zanimljivo bilo sa ovim Twitter files, ovo što je Musk, razumeš, ovaj, objavio. Tu smo saznali 2-3 stvari. Prvo da je Twitter totalno pukao kao i Facebook, znači da su oni potpuno bez para i da su oni u stvari finansirane strane direktno od američke države da bi lagali, lopovisali, majmunisali. Čak su i dokazali da su direktan kontakt između onog direktora Pfizera i nezaposlenika iz Twittera kako urgirao ko je, ajde, Mičeva. Ali što još gore iz Bele kuće. Znaš, direktno iz Bele kuće su imali oficira za vezu koji je pregledao te tweetove i gasio profile koje mu se ne sviđaju. Pa su ugasili Trumpov profil. A onda su ugasili, to mi je najluđe, profil Bele kuće. Znači, pazi, profil Bele kuće, to je bilo decembra, znači jedno mjesec dana pred inauguraciju Bajdenovu, pošto su onda je Trump pisao tamo kako su pokradeni izbori. Da. Zamisli Bele kuće, znači njihove vlasti, Twitter je zabranio nalog. Šta kažete na to? Znači, pričaš mi o demokratiji, pa to je smešno. I evo, Hrvati, naši drugovi, prijatelji, najbolji, pošto vidim sad opet se ovaj, sa Hrvatima nešto ljubakamo. A da ćeš dobiti zadatak. Ide da se pomirim. Da liže tamo. Ovaj. Naši prijatelji Hrvati imaju projekat od 56 miliona nečega, da li evra nečega, za fakt čekere. Zašto? Fakt čekere. Aha, fakt čekere. Dobro. Znači, to je drugi po veličini projekat iz kulture. Ide preko Ministarstva kulture, znaš. Prvi je, ne znam, neki festival, veliki, drugi je, znači, su fact checkeri. Znači, mislim, samo ideju da neko proverava. Evo, recimo, kad je bila korona, ja sam profesor univerziteta, ceo život sam radio, mislim, držao 1000 predavanja o tim virusima. I tebe cenzuriše novinar sa srednjom školom. Kaže, nije to tačno što je on rekao. Znači, mislim, koliko je to blesao, ali on je fact checker, pa on ima pravo. Reci mi, kon se jedino učutao kad mu je došao narod ispred prozora da viče, onda se ukakija. Pa to izgleda mehanizam za većinu, znaš. Mora lično da im se pripreti, znaš. Kon je bio stipendista države, vojni oficir, lekar je bio,
bio je potpukovnik, znači školovan je u državi. Nije, major. Nije bio potpukovnik. Major. Dobro, major je bio. Penzionisan je u činu majora, a onda je napređen u potpukovnika, nekad je bio u kriznom štabu. Tad je dobio titulu potpukovnika. Aha. Tad je on napređen. U rezervnom potpukovniku. Bio prisutan ja. I on je faktički školovan od države da postane vojni lekar je bio. I onda kada je počeo rat, on je raskinuo ugovor, dezertirao faktički. Pa ne znam šta se tu tačno događalo. On je penzionisan u činu majora dosta rano. Kažu ovi naši koji su bili oficiri da je to u stvari nešto si zabrzio. Onako što bi mi rekli. Čekaj, a onda je sa Tomicom Milosavljevićem učestvovao u onoj pljački prodaje vakcine za svinjski grip, koja je, vakcina je smanjivala mogućnost ženama da zatrudne. Svašta je bilo sa tom vakcinom, bila je ona narkolepsija, znači, kod dece, engleski sudovi su čak presudili odštetu toj deci, zato je obustavljena vakcinacija. I bila je neka priča o nekim limfomima koji su se javljali, zato što je se pričalo, i to je ostalo nejasno do kraja, da je taj... Znaš, ljudi ne razumiju kad ti gajiš virus. Mislim, ti ga gajiš na ljudskim ćelijama, je li tako? Ali ne možeš na ljudskim ćelijama zbog autoimunih reakcija, je li tako? Ti ga onda gajiš na... Obično su gajili do skoro na jajima. Međutim, jaja skupa, onda su prešli na ćelije karcinoma. Zato što ćelije karcinoma su zgodne, stalno se dele, vitalne su i tako dalje. Zdraviš. Jako zdrave. I onda su ih, recimo, ta vakcina za svinjski grip je gajena na ćelijama karcinoma bubrega majmuna. Naš. E, šta je problem? Ti, recimo, majmunini često imaju jedan virus, zove se SV40, neki simijan virus 40, on izaziva limfome kod majmuna. Oni su tvrdili da ne izaziva kod ljudi. Mislim, kao. Mislim, nikad niko nije probao da inficira čoveka, ali međutim se ispostavilo da može, znaš. I limfomi su skočili strahovito posle toga po nekoj učestalosti, ne može se dokaže direktna veza, naravno, mislim, vrlo je teško to dokazati, direktnu vezu, ali je bilo, meni je bilo, ja sam bio, on je bio predsjednik radne grupe za suzbijanje epidemije svinjskog gripa, a tendersku dokumentaciju potpisao Bata Teodorović, mislim. Zainteresovana strana. I ja sam bio član radne grupe, jedan sastanak. Znači, mene su izbacili posle prvog sastanka, odmah. Stalno praviš. Sad sam, vidiš, izdržao, boga mi, dva meseca, boga mi, junački, jel tako, znaš. Sam izdržao, nisam teo da izađem da bi mogo da dobijem prostor, znaš. Ja sam video šta se događalo tad, kako ne možeš da kažeš ništa, zatvoreni su ti mediji. Tad nije bilo toliko ovih platformi, nije bilo toliko ovih raznih YouTube-ova i tako dalje. Tako da je bilo jako teško. Ja sam, recimo, držao neko predavanje, bilo je bio neki sastanak na Prirodno-matematičkom fakultetu, na Hemijskom fakultetu, i bilo je ogroman broj ljudi. Ja sam samo pokazao podatke, pošto, je li tako, grip je sezonska infekcija, tu su se prevarili, znaš, loš virus odabrali bili tad, posao naučili kako se bira virus, znači ne više nikad grip, nego korona ili nešto drugo, jer je u Australiji već prošla epidemija. Ali tako, pošto su oni obrnuto od nas, grip je zimska infekcija. Ja sam samo pokazao podatke kako je to išlo u Australiji, da to nije ništa. Ali tako. I to je neko stavio na YouTube i bilo je 5 miliona pregleda, a ja sam, boga mi, bio onako, nije me baš bilo lako tad. Znaš, tad nisam bio toliko poznat, znaš. Što si poznati, neko manje pritesak? Naravno, znaš, zato što se ipak ustručavaju, znaš, ovoga. Tad je bilo svega i svačega, ne bi sad to elaborirao, bilo vrlo neprijatno, ali... Naravno, bila je velika lova izgubljena, mislim, znaš, sve se vrtelo oko para, je li tako? Mislim, uvoz vakcina. Mi smo uvezli vakcine preko Hrvatske, mislim. Tako da su i Hrvati i mi zaradili, jel? Jeste, to je bio neka priča Todorića, znaš, onaj Todorić je bio, Todorić i Mišković su izgleda bili, zato što je Jugohemija bila, koja je bila Miškovićeva firma, i nešto je uvožena ta vakcina i, ja sad ne znam, te finansijske detalje, bila je nešto preplaćena, naravno, mislim, i tako dalje, i propala je, naravno, vakcinacija. On je trebao da ide u zatvor, pa se izvuko. Zato što je bio svedok saradnika. Pa, bili su privedeni. Mislim, to je meni ispričao Dačić, koji je bio ministar... Prvi pendrek Srbije, kad je bio. Da, on je bio ministar spoljnih poslova i on kaže da su bili privedeni, da je bio jako veliki pritisak tog, što bi ti rekao, hazarskog lobija, da se pusti. Mada on je po ocu, on nije... Pa to iđe... Da, po ocu, nije pravi. Ga prepoznaje, ali Relinki, njegova žena je u tom poslu, bivša žena, je zadržala prezime i zbog tog prezime se otvaraju vrata, ona je u tom poslu. Pitam te,
Pa dobro, i on nešto učestvo na... Ako neko ima pute na glavi u nekoj kupovini, pa se izvuku ovoga, vakcine za svinjski grip. Mm. Kako uopšte njega izaberu da bude u kriznom štabu sa puterom na glavi, kad se on pojavio, ceo krizni štab smo gledali kao prevarantsku organizaciju. Pa tako se baš bira. Pa za sve biraš. Zato što je ucenjen. Pa, ne možeš da odbiješ. Znaš, ne možeš da odbiješ, ne možeš da ideš drugim putem. Ali ovi drugi, što vi niste se pobunili u kriznom štabu, rekli, čekaj, ove ne može, ove nema kredibilitet, niko neće da mu veruje. Pa on je postavljen, brate. Pa znam, ali vi kažete, ako hoće ovaj da, onda ćemo mi da izađemo. Jer pazi, najveći problem je bio što krizni štab ne ima autoritet. Da su tu bili lekari, svi, jednoglasi koje verujemo, niko ne bi ništa diskutovao, slušali bi ko vojnici. Da su bili svi lekari koji su, koji nešto znaju, onda ne bi bilo ovo što je bilo, znaš. Mislim, to su bili... Jer 58.000 ljudi umrlo više nego što treba? 70 prošle godine, 70. 71. Znači, naša smrtnost je oko 70.000 godišnja, prošle je bilo 140. To znači da je krizni štab kriv za 70.000 ubijenih Srba? Pa, 70.000 je ekstra smrtnost. Inače, to je sad inače fenomen u svim zemljama. U Engleskoj svake nedelje umre 3.000 više nego prošle godine, pretpostavljam. Reci mi, Ivermectin. A u Australiji isto. Je se tako zove? Možda Ivermectin, aha. Da li je on svinjski lek, životinski lek, a Indija se izlečila sa tim lekom i nije se vakcinisala? On je, pa dobijena Nobelova nagrada za da, njega, tako, nalazi se na listi esencijalnih lekova Svetske zdravstvene organizacije. Esencijalni lek, to ti je aspirin, penicilin. Znači, to su lekovi koji svaka država treba da ima bez obzira koliko ima novca. Znači, esencijalni lek. Kaže veterinarski, kako se nalazi na listi Svetske zdravstvene organizacije. To znači zdravstvene. Da je Šekler prevarant? Pa, oni svako je pričao što mu padne na pamet. Oni ne vozaju stavate nego veterinar. Oni su, pazi, oni registrovan u gomili... Negde je registrovan za ljude, negde je registrovan za životinje. Recimo, a može aspirin da bude registrovan za ljude i za životinje? Ponoći su ga donosili iz Makedonije i Bugarske, u Bugarskoj je registrovan za ljude. I u Holandiji, recimo, da. Ovde je bilo, najviše su donosili iz Makedonije, najjeftiniji je bio taj makedonski. On je inače jeftin, ali tako? Mi smo u Subotici počeli da proizvodimo, to pa je zaustavljeno. Jeste, veterinarski zavod Subotica. Pa imao si kad je bila kraljica, ono kao sa COVID-om, imao, ja sam to stavio, bio, pa onda oni fact checkeri kažu ovo je laž, mislim, šta je laž, znači čovjek koji je lečio kraljicu... Laž je da to prvo nije bila kraljica, nego dvojnica, a posle dobro, vakcine, to, ali... od boostera ubijena vakcina ova dvojnica. Ovaj priča i kaže, lečimo je po protokolu koji je veoma bezbedan za starije ljude, visoko efikasan i na ekranu Ivermectin, mislim, bočnici Ivermectin i piše Ivermectin, mislim. A onda ja kažem, ja vidi čime leče kraljicu, kaže fact checker i kaže izmišlja ponovo. Mislim, šta ja izmišljam, mislim, pogledaj snimak. Čekaj, ali zavarom Ivermectina. Ivermectin, dobro, nije baš. Mectin. Čime što se zabranio? Jeste i biće. Time što je zabranjen taj lek, koga će ime ne mogu da izgovorim kako treba, je, su sprečeno lečenje mnogih ljudi. To je pod jedan. Pod dva. Kupljeni su oni aspiratori, za koje se ne zna kojih je proizvod, da li su kvalitetni, a još što je najvažnije, oni koji su stavljali ljude na aspirator nisu znali kako da ih postave ta aspirator. Inače, smrtnost na respiratorima kod svih plućnih bolesti je ogromna, mislim da se nalazi. To je u stvari naš... predstavljaj za pakao. To je mi ostalo, ja mislim da je, mi smo, pa sećaš se, Macron će nam dati, pa nije Macron, pa Brazil, on tako bilo. Brazil nam dao substancu da Galenika ovde to popakuje i tako dalje. I on se primjenjivao u protokoli lečenja, je li tako? I koliko je umrlo ljudi u prva dva mjeseca? Malo. 250. Je li tako? I onda je izbačen iz protokola. Zašto? Zašto je Svetska zdravstvena rekla? Kako bi, to je nevladina organizacija, nekompetentna za tako nešto. Čekaj, lekar ako se zaklao da će lečiti ljude na najbolji mogući način da bi spasao život po svojoj savesti, kako on može da sluša neku nevladinu organizaciju za što mu neko naređuje? A nema, meni ja pričaš, pa ja sam, mene su poslali kod sudije za prekršaj što sam prepisivao Ivermectin. Ministarstvo zdravlja me poslalo inspekciju i poslalo ime kod sudije za prekršaj. Da li sad ti možeš da tužiš mislim, tu se da mogu ljudi koji su, čiji su roditelji ili deca ili bilo ko umro zbog neprimenjivanja tog leka? Iver i tako dalje. Koji se pre par nedelja pojavio na listi lekova za lečenje COVID-a Američke agencije za lekove. Vrlo zanimljivo. Niko ništa nije govorio, samo se pojavio kao poslednji. Znaš? Sad može, sad ne može. A dobro, znaš. Ovde, gde je kuglica? Vidi, imaš lek, jeftin, izuzetno netoksičan. Niko ne zarađuje na njegu. Izuzetno netoksičan. Znači, Indija je lečila ona Uttar Pradesh, ta država njihova, oni su napravili neke tablete koje su koštale 3 dolara, koje su imale cink, Ivermectin i onaj azitromicin, hemomicin ovaj naš, je li tako? 4 tablete mislim da su bile tu ili 6, nije ni važno. I to su delili. Čovjeka, tap, gotovo. I oni, niko nije umro, mislim, je li tako? Znaš.
Ali ako ti imaš lek koji je jeftin, efikasan, bez neželjenih efekata, onda što da se vakciniš? Znači, možda se leči. To je ono, IMT, imali mene tu. Jer mantra je bila, novi je virus, ništa ne znamo o njemu, je li tako? Ništa ne znamo o njemu, mislim, jako sve smo znali o njemu, mislim, jer on je nevjerovatno sličan svim tim prethodnima. Sa SARS-om je on sličan, jel? Pa da, pa tu sve isto, mislim, znaš. Ovoga. On ima tamo taj čudan, taj spike protein koji je... Opaz. Pa nije od te vrste virusa. To je protein sa, koji je karakterističan za ebolu. Za hemoragijske groznice. Znači, virus, koronavirus, znaš ono kad si me rekao da je veštački virus, pa me ovi odmah naslovna strana... Ma ne, to lupeta priča gluposti, mislim. A što vam za profesionalci? Šta znam, mislim, znaš. Koronavirusi nemaju uopšte takav spike protein. Znači, ima 4 te aminokiseline, sada ne davim, potpuno drugačije. I on je, ovaj, sličan virusu ebole. A remdesivir kojima su lečili, i kod nas lečili, izuzetno toksičan lek, izuzetno opasan i toksičan lek. U Americi ima nekoliko lekara je pokrenulo tužbu. Tužbu. Rubio što je, te lek ubio. Jako toksičan, pri tome vrlo neefikasan. Znači, Svetska zdravstvena rekla da je prilično neefikasan, sem kod najtežih bolesnika, ali naravno skup, mislim, ovoga. On je bio lek za ebolu takođe, koji nije se pokazao ni za ebolu, i onda daj šta daš. A proizvodi ga jedna interesantna firma, zove se Gilead Pharma, a njen vlasnik je slučajno Bill Gates. Mislim da je to potpuna koincidencija, ali tako, baš nikakve veze nema jedno sa drugim. Ja mislim da nema, znaš. Ovo je bila jedna klasična prevara, eto, onako, klasično od početka do kraja, znaš. A cilj je u stvari ubijanje stanovništva, oni lepo kažu. A šta je trenutno najveća opasnost za stanovnike Srbije? Od čega se najviše umire, ne statistički, nego kao pretnje ovako? Za nas je trenutno najveća opasnost ovo što nas prskaju. Mislim, to je ozbiljna opasnost. Aerozagađenje je druga velika opasnost za nas, zato što aerozagađenje direktno ubija. Znači, sve bolesti su od aerozagađenja. Znači, nema... Ja ovim mojim pacijentima kažem, kogod možda nabavi prečišćivač vazduha... Terapijer, Cepterov. Ne, nisam zbog toga rekao. 12 rata može i 30% popusta, ako kažete, posla me Dejan Lučić. I šta još? I ovo je majon, ovo je za 30 cm ispred vas. 50 cm krug. A ovo su naočare koje poklenjam vama, gospodine Nestoroviću, da poklenite nekoj lepoj dami. Vi izaberite koja će to da bude. To su Cepterove naočare Hyperlight, koje pretvaraju veštačku svetlost u LED sijalice u prirodu i poboljšavaju vid. Sprečavaju kataraktu, čuvaju žutu mrlju i deluju na psihu čoveka. Kad imate te naočare, gledate rođenu ženu sa ovakvim naočarom, ona izgleda lepše, vi se osjećate smireno i vlada harmonija u porodici. To znači da je kraj emisije, zato što tako Marić završava. Tako Marić završava, znaš, ono ga počne čita naša banka. To je zbog Kartulega, zbog Borata ne reklamira. Mi ja bi sad počeo da pričamo o zdravstvu. I sada, kad smo već kod tehnologije, moram da pitam koliko tehnologija može da zameni lekara, to jest ne može. Ne može uopšte, to je besmislica potpuno. Znaš, kaže... kaže, prvo zanimanje koje će nestati bit će advokati, jer kaže, tu nema šta. Kao, imaš zakon i imaš delo i ovo, znači, mislim, ja ne znam. U diktaturi to savršeno funkcioniše. Mislim, to... Koga kažu da je kriv, ne treba mu odbrana, kriv je, ide na streljanje. To je toliko besmisleno, razumeš? Mislim, toliko je besmisleno zato što ko će da ode na mesto zločina? Uviđaje. Ko? Ko će da uzme materijal? Jel' tako, čovek. Taj će da ubaci u kompjuter. I onaj kompjuter će imati da je pronađen DNK te osobe. Jel' jest? Ako to pronađe tu osobu? Jedino, ako sad bude i neki robot išao na uviđaj, mislim, to je toliko sve besmisleno, znaš. Ali, prosto rečeno, kad imaš ovoliki broj kamera, snimanja, veštačke inteligencije koja te prati šta radiš, onda tek si u muci. Zato što toliko ogroman broj podataka da to niko živi ne može da pregleda. I onda se dešavaju propusti. E, oni to u stvari hoće, da ta veštačka inteligencija sortira ove koja ideja, što smo ovi sumnjivci, što bi rekli,
Pa da se na njih obrati. Odsudamo sve te informacije, to je najveća informacija. Služba stoji iza nas, puni nas informacija. A dobro, ja sam Vučićev čovjek od početka, kako kažem, Vučićev čovjek. Ti si ga doveo na vlast time što nisi potpisao, oni ti su prečili da potpiše, da si potpisao glasa, ti bi pobedio Vučića. Ali su te u poslednjem trenutku zamolili, nemojte, ne možete, vi nećete biti u stanju da potpišete predaju Kosova i šta ćemo onda? Moramo da vraćamo pare. Tako da to ti je jedna besmislica koju oni forsiraju, vidiš tu veštačka inteligencija. Mi imamo u Kragujevcu, evo, kompjuterski centar za veštačku inteligenciju, a serveri za katastar i ovo arhiv nam u Zagrebu, je li tako? Naši podaci. A dnevnici elektronski u Holandiji. Naši. Se pređu prijateljima. Pa da, ali... Ali u Kragujevcu ti je ova mafija koju uvoze špansku spermu, ja znaš? Među lekarima. Evo, nemoj, sad ću dobijem glavobolju, znaš. Da ću te aspirin. Od te španske sperme. Ja stvarno ne mogu da verujem, znaš. Ali ovo. Ali, pazi, to mora neko da odobri. Mislim, mene interesuje ko je to odobrio. Ona cica, videli smo. Mene to interesuje. Ma ne može to fond za zdravstvo, po Bogu, mislim. Znači, bre, to je etičko... Božja posla. To je etičko pitanje. Mislim, ima 1000 pitanja koje se tu postavljaju. Brisanje šifra, srpske šifre. Srpsko kod, to je cilj. Ovamo prodaješ decu, mislim, ovamo uvoziš jajne ćelije i spermu iz Španije, posle kaže iz Danske, mislim, pazi, iz Danske. Sve muškarčine, je. Sad čekaj, da li su Danci ti što daju spermu? Ili su Crnci? Sigurno. Koliko ima tamo u Danskoj razni? Koji su orni da prodaju spermu. I plašim se da će biti puno iznenađenja kad ta deca počne da se rađe. Znaš, a onda će valjda neko biti odgovoran, mislim, kad to počne se dešava. Onda sam... Kako kod nas može neko da bude odgovoran? Koje je za 71 pobijenih Srba? Koliko ti rekao više da je umijeno? Srba zašto nije se koristio Ivermetkin? A, Dejan, ima jedna institucija, zove se Motka, pa možeš personalno da prebiješ toga koji ti je oplodio ženu. Pa sad će reći pozivate na nasilje. A da, to nije u redu. Pa znaš što da ti kažem? Umera Motka, da bude humanista. Reći će da ste fašista. Naravno. Meni su rekli, kad sam ja rekao za to, sam baš rekao da će raditi motke, onda je neki od ovih portala objavio i pištolj, kaže, rekao. Ja rekao, pošto nisam pominjao, mislim, motku jesam i to vrlo specifičnu vrstu, znaš već koju motku i tako dalje. I ja neću odostati od toga. Ja se nadam da ćemo to jedan dan ipak biti u situaciji da to raspetljamo do kraja. Znaš, jer ništa se ne zna oko toga. To je potpuno misteriozan posao. Samo se pojavilo jedan dan. Pazi, ko je odobrio, ko je ugovarao, znači zna se procedura. Grupa lekara iz Kragujevca, koja ima putera na glavi, ko hoće da zaprka, začeprka, znaš ko je. Pa ti znaš, kaže ako smeš. Sazdanović, brate, i ovdje. Kako? Sazdanović, onaj, mislim da se zove čovjek. Zlatanović? Ne, Sazdanović. Sazdanović. Mislim da se zove, nisam baš sasvim siguran. A on je u naprednoj stranci, jel? Pa, ako nije više. Čekaj, ti spočeš da napredne stranke su klasa iznad nas. Oni su Ibermenš, a mi smo goje. Pa jesi video ovo što se pojavilo, ova podrška Vučić, ovi Vukovi? Jesi video to? Vidio sam ovi. E, i sad, mi smo psi, jel tako? Pošto na kraju kaže, bojte se psi. Čukela. Znači, mi smo psi, pošto nismo iz te ekipe, jel tako? I oni podržavaju Vučića, to znači podržavaju da se pregovara o cepljenju. Ja mislim da će od drugog do četvrtog to događanje, oni će skupiti, naredit će 750.000 naprednjaka da bude oko skupštine. Neće biti 750, bit će 2-3. Dobro, oni će ih dovesti i to treba da bude prsten koji treba da štiti od pobesnelih Srba. Jeste. Oni će, skupštinu. Pa to smo već gledali, dovešće se jedna ekipa koja će skandirati ono, mi volimo našeg predsjednika, mi podržavamo više sve. Više volimo Vučića nego Kosovo. Pa dobro, znaš. 121 Srba kojih šiša, Jeremićka kaže, oni su prodali sve, došli ovde, baš kara se, a mi ne možemo da imaju trst zbog toga da kupujemo. Jeste, to sa Trstom stvarno nije u redu. A Brnabićka, genijala. Jeremićka i Brnabićka kad pričaju, to je za Kovačevića odmah za pozorišnu predstavu. Balkanski špion. Dva. Pa dobro, znaš, ona lično, ja ne znam tu ženu lično, znaš, nije ona čak uopšte bitna, znaš, to je opet projekat. Ali su obogatili i ona. To verovatno. Kako se zove onaj taksi što ona ima? Cargo. Cargo. To je njenog burazera. A njena draga je suvlasnik bolnice u Bigza, ono što se pravi sa bratom od... Abazović. Da. I to je isto projekat, znaš, ti
kažeš, premijerka će vam biti žena koja je lezbejka, koja je pola Hrvatica. To je proba, u stvari... Izdržljivosti Srba. Tako je. A imaš predsjednika vlade Dače koji je Hrvat Janjevac, znači, koji je ateista, pa se ne vidi da je katolik. Eto, to je u stvari praktično projekat da vidimo kako će da reagujete. Ne reagujete, možemo da idemo dalje. Teraj dalje. Dobro, sumnjuju i u predsjednikovu seksualnu orijentaciju isto. O, ne, nemojte, ja ne volim, ne volim da se, ovaj, da se pitam u lične... Ništa, predsjedniku se najlepše. Ne, ne, to, ja ne volim lično ljudima da pričam, svako za privatan život svakog čovjeka, njegovo lično, meni, onaj deo koji se tiče mene, ako hoćeš, na kraju, moje dece, svih nas, mislim, znaš, ovo je državno pitanje broj jedan. Mislim, državno pitanje broj jedan, nema ništa, mislim, to je najveće pitanje. Da, to je počinje Kosovo, poslije ide Vojvodina, Republika Srpska. Ma nema kraja, pa mislim, pa sad čekaj, gde smo ratovali Beogradski prvo? Pašalo. U Kninu. Da. A gde sad? Već Raška. Mislim, da. Mislim, prilaze nam, mislim, nema tu priče nikakve, znaš. Kako je rekao Henry Kissinger, ako sam paranoičan, ne znači da me ne jure. Znači, možda sam ja paranoičan, međutim, ja mislim da nisam paranoičan, i tu se vidi da oni ne odustaju. Znaš, Srbi ima jedan ozbiljan problem sa Zapadom. Oni misle da ako budu dobri, oni će nas ostaviti na miru. Kao što ovca misli pred Đurđevdan da će da bude dobra i fina i neće zaklati, zato što je fina i umijete. Ti ako se braniš, ako se buniš, može svašta ti se desi. Ali ako se ne braniš, isto to će ti se desi, samo brže. A ovde možda i uspeš, znaš, ako se braniš. Znaš, ali oni ti prvo ubiju volju za život. Evo, to je to. Znači, on te prvo ropski posao za male plate, jel tako, onda te plaši, sad će dostaneš i bez tog posla, onda kažeš, sad će avioni, evo, sam što nisu bombardovanje i tako da. Ja kad sam čitao neku knjigu o Auschwitzu, i ti si imao u jednom trenutku 50-60 hiljada zatvorenika i čuvalo i 200-300 Nemaca. Nikad niko nije probao da pobegne. Jedini pokušaj bekstva je bio kad su Rusi već nailazili i uspešan bio. Zašto? Imali su nadu. A ovako, kad ti nemaš nikakvu nadu, znaš, ja stalno slušam to od ljudi, pa šta ja mogu tu da promenim? Pa to će uvijek tako biti. Pa ako će tako biti, onda će tako biti. Ako ništa ne preduzmeš ti, onda će tako da ti bude, ali onda ne oduzimaš sebi pravo da kukaš. Znači, uvek kažem, ja nemoj mi kukaš posle za 2-3 godine, evo, mala mi plata ovamo, namo, ništa nisi učinio to da promeniš, mislim, pa onda... Kako možemo da zaustavimo izdaju Kosova? Pa, ja lično mislim da to može da zaustavi samo neka velika sila. Jer vidi, ovde nisu samo ugroženi srpski interesi, nego interesi neki drugi naši prijatelja. Recimo, ti znaš da je Vašingtonskim sporazumom predviđeno izbacivanje Kineza i svi kineske investicije iz Srbije. Ali tako. Prema tome, to će verovatno Kinezi biti... Kinezi vole Vučića. Pa vidjet ćemo koliko vole ove koliko pare što su uložene, mislim, i tako dalje. Zato što, ako mi se okrenemo ka Zapadu, to će doći na red da i njih izbace odavde. Izgubit će rudnik zlata koji je nekada Ročil dobio. Onda Rusi gube ozbiljnog geopolitičkog saveznika, ali tako, saveznika. Na Balkanu. No. Ozbiljnog saveznika gube. Prema tome, ako njima ne smeta, onda stvarno... Mi možemo samo da se uzdamo da će narod da bude besan, pa da će nešto da uradi. Mislim, ali, samo još jednu rečenicu moram da kažem. Znaš, šta god da se desi, neće promeniti činjenicu da će priznavanje Kosova biti izdaja zabeleženo u istorijskim udžbenicima. Uvek. Kogod bude na vlasti u Srbiji, je li tako? Znaš, Vuk Branković je ušao u srpsku mitologiju kao izdajnik, a inače nije. Pa znaš zašto je kao izdajnik? Bilo je 12 tih vitezova Miloša Obilića i oni su se zakljeli da će poginuti na Kosovu. Vuk nije poginuo. I samim tim je izdao zavet u stvari, u suštini. Tim što je preživeo. Ali ostao je kao izdajnik. I to je to. I sa svim sekvelama koje to nosi. A inače, za 10 godina, možda ovo što mi pričamo uopšte neće biti interesantno. U nekom novom svetu, multipolarnom svetu, u kome će Evropska unija nestati, u kome će Amerika da se zatvori u Ameriku, možda će da se parceliše na 2-3 države, tako se nešto predviđa, ali tako, da bi moglo doći do ovog razdela po njihovim nekim granicama, partijskim skoro, a nisu partijske granice, mnogo su dublje granice u Americi. Demokrati i republikanci, to je ozbiljna razlika. Više se ne žene i udaju između sebe. Da, to su ozbiljne razlike, to kulturološke prosto razlike, oni su potpuno drugačiji, mislim, A u toj nekoj situaciji, za 10 godina, ko zna čije će biti Kosovo? Ja mislim naše ponovo. Zato što Krim je bio, nije bio ruski, ili tako? Da, bio je deo teritorije. Hruščov je isto Hazar bio, da znaš.
Nisam znao. Da, da. Ima drugo moje ime neko. Ima, teško se pamti. Ali Hručov je u stvari nastavio ono što je Lenin uradio. Jer Rusi su gubili Krim više puta, ali tako, kad je bio Krimski rat su ga izgubili, mislim, još u 19. veku, pa su ga gubili nekoliko puta i on se uvek vrati, znaš, ovoga. Ali ono što je strašno važno, znači, naš svet ne sme da zaboravi taj kosovski mit. To je u stvari nije važno. Nije mit, kult. Kult, može. Mit je nešto drugo, negativno. Da. Sada pitam malo o zdravstvu, da se vratimo na to. A šta treba ključno da promenimo u zdravstvu da bi bilo bolje? Koje osnovne stvari treba da uradimo? Se ukine fond za zdravstvo, brate. Mislim, pa fond za zdravstvo se ukine. Pa kako bi se finansirali? 2 milijarde se krade pre nego što stigne u zdravstvo. Kako bi se finansiralo? Koji dosad? To je još jedan posrednik, i to državni posrednik, koji troši ogromnu količinu novca, niko ne zna kako. Znači, opet ponavljam, ljudi kod nas slabo znaju kako funkcioniše. Recimo, u Nemačkoj ljudi kažu ima privatni su zdravstveni fondovi. To je delimično tačno. U kom smislu? Osnovna zdravstvena zaštita je besplatna, jer ti fondovi, Krankenkase, kažu Srbi, ili tako one, oni dobijaju novac od Nemačke države. I ta osnovna zdravstvena zaštita je tebi besplatna. E sad... Šta spada pod to osnovno? Pa ono, razboliš se, možda se pregledaš, ne znam, zapanje pluća, dodeš. Zubi jako malo. Ja mislim, ne znam sad kako je... Samo do trojki. Kad sam ja bio, bilo je 10% zubarstva. Što je jako malo, obzirom kako je to kod njih skupo jezivo. Zato vi naši svi popravljaju kad dođu ovde, ili tako, zube. Tako da, ti sad hoćeš, recimo, kad se razboliš, ti hoćeš to, da imam i zubara. Hoću da imam sobu jednokrevetnu kad ležim. Hoću da imam televizor u sobi. Kad sam ja bio... Bilo je čak jedna stavka, meni je bila smešna, ta neka bila neka četvrta kategorija, najviša, da direktor svako jutro uđe, ti kaže dobro jutro, da te pita kako si, znaš. Pa vidi, nije glupo, znaš. Ti, znam, da. Direktor dođe, a ti kažeš, ovaj me maltretirao doktor, ovaj budala, ovaj, znaš. Znaš, ovako ne možeš ga vidiš. Mi svako jutro vidimo predsjednika. Mi smo deluks. Dobro jutro, kaže, jer vam dobro, vi smo izbolite. A ne možda se žališ, Nina. A ne, možeš. A možda, možeš. Ne čujete ni ovaj direktor bolnice, baš ga ne sluša. Znači, postoji više tih... Ima taj postoji više paket. Modela zdravstva, znaš. Imaš različite modele zdravstva. Ovaj, kao kod nas, se pokazao najgori. Evo, englesko zdravstvo je sličan sistem, kao mi jedan fond, taj nacionalna, taj NHS, što oni zovu, ovaj, National Health System, isto je puku skroz, mislim. Zato što izgleda da ne može, kad se skupe pare na jednu gomilu... Onda se i lopovi skupe. Oko para se mnogo... Ko buje na ono? Ali, ja mislim, ovo ću ponoviti jedno 50. put. Bez ikakve reakcije, znači, majski broj ekonomista, 1917. godina, naslovna strana. Zašto se najveći deo odvojeni za zdravstvo u Srbiji ukrade? I nije se promenio. 74% oni kažu. Tako piše u članku, lako je proveriti, mislim. To kradu lekari ili oni oko lekari? Ma ne, to mnogo ranije se skrenuo. Pa se sećaš kad je Vučić pitao Zlatibora, Zlatibor je deo na milijarde što svake godine nestane iz fonda za zdravstvo. Sećaš kad ga pitao pred novinarima? On kaže u Hong Kongu. Ovo kaže, nije bre nego u Dubaju. Tako da je ovaj... To bi lako bilo. Lako bi bilo srediti. Znaš, ovako biti ministar je mnogo komplikovano zato što ti operišeš sa parama koje su ti date, unutar granica koje su ti date. Znači, ti ne možda diraš... Pa ne samo to, ne možda diraš određene direktore, ili tako? Ti ne možda diraš određene ljude, mislim, znaš, potpuno je nemoguće. Znaš, zabranio da ruski lekovi se koriste u Srbiji nego samo zapadne lekovi. Ko je to zabranio? Pa evo, sad je kampanja vakcinacije MMR, ili tako, ovo ludilo, obolela 3 deteta ovamo namo. Evo, kako može lako da se prevaziđe odbijanje te vakcine? Uvezimo rusku vakcinu. Rusima i tu istu vakcinu košta 1 euro. 1 euro. Znači, džava. Ono u Rusiji nije obavezna i mi kupimo od Rusa tu vakcinu, evo kaže, ovo je ruska vakcina, nema neka naželjena, naročito neželjena dejstva, evo to su studije i tako dalje, ljudi bi, jedan broj ljudi bi verovatno vakcinisao decu. Ali tako? Se veruje Rusima, da li? A ovako, razumeš, ti kažeš, mora, ali mora da dobiješ vakcinu, koju? Pa, ovu. Baš ovu tu. Sa zapada. A ne znamo ni da li sa zapada, vakcine se sve proizvode u Indiji, znaš, mislim, aha, i u Kini, mislim, znaš, to koja je firma... Mislim, koja firma prepakuje, što bi rekli, znaš, ovaj, ta tehnologija prljava, to neće se rade na zapadu. Ali možda iz Ukrajine, evo sad vidio su u Ukrajini pravili viruse, pravili svašta, znaš. Jednostavno, ta ruska medicina kod nas kao da ne postoji, jel tako? Obrenjeno, nemaš lek da kupiš. Pa kao i sve što je vezano za Rusiju, ja bi tako rekao. Znači, pogledaj ruski kanal. Nemaš više ni ladu da kupiš.
Inače, sad Rusi su napravili prvi električni automobil, izgleda fenomenalno. Da. Si vidio kako je? Vidio sam fenomenalno, da. Sad je Putin bio u fabrici, je li tako? Znači, to je ta neka priča. Jednostavno, ljudi ne znaju. Oni misle, ko nije bio u Rusiji u skorije vreme? Oni dalje misli da je to onaj socijalizam, beda, jad, razumeš mi. Treba malo da odeš u Moskvu, Sankt Petersburg, raskol, bre, bogatstvo, bre. Mislim, razvijene zemlje. Mislim, ljudi prave i brze vozove više. Nije više samo ono, kao prave samo mlazne avione. Ovde ljudi ne znaju, zašto ja kažem da bi nama sankcije i bankrot bila fenomenalna stvar. Rusi koji su bili najveći izvoznici, uvoznici hrane, sad su najveći izvoznici hrane, zahvaljujući sankcijama. Kad su oni 2014. njima uveli sankcije, je li tako, Putin imao tog savjetnika, nekog Nemca, koji je vlasnik najvećeg lanca mlekara u Nemačkoj, on je rekao, šta ti je Bremić, kakve sankcije? I oni su rekli, on je pozvao ove francuske proizvođače sireva. I vina. A vi, kaže, nikad nećete više. Sad vina fantastično proizvode. Mislim, posadili vinograde i tako dalje. Kaže, vi više nikad ovde nećete prodavati. Ali otvorite fabrike u Podmoskovi, šta vam fali. Isto mreći. Pričam je Momo Zeković da Putin ima neki fantastičan sistem. Da li jednom nedeljno, da, jednom nedeljno ima emisiju, kao neki RTS njihov, i zove ministra tog i tog i pita ga šta si uradio, on mu podnese izveštaj i šta će uraditi. Na sledeći put kad dođe u emisiju mora da opravdava Boga mi, jedne godine kad je bilo nestašica struje su prtili snega, ona dva ministra prtili snega na minus 40, bili su ko plavi, da ti kažem nešto. Ja sam, kad sam čitao da njegov intervju, pitali su ga zašto ne smenjuje mnogo ljudi sad u zadnje vreme. Kaže, kad ste došli na vlast, jako ste puno ljudi smenili i sad uopšte ne smenjujete. A onda je on rekao jednu rečenicu koja se meni svidela. Rekao je, mislim da je to, kaže, sad glupo smenjivati, zato što dok dođe drugi, dok uđe u štos i tako dalje, ja ih pozovem i objasnim im da to što rade nije u redu. Možeš da zamisliš kakva su ta objašnjenja da nije u redu, jer trenutno se u Rusiji dešava nešto što su Kinezi već uradili, a to je potpuna eliminacija tog krupnog kapitala i oligarha. Znači, neki padaju kroz prozore, neki se dave na jahtama. Da, preko trećeg spata. Da. Razne stvari se tu događaju. U svakom slučaju, on je imao onaj govor sad pre jedno mesec dana da je rekao da to nenormalno, da neki ljudi imaju toliki novca i tako dalje. I ti ruski oligarsi koji su stvari, njih su Amerikanci planirali da u stvari oni sruše Putina. Kad kažu promjena režima, kao sankcije Rusije, vi gubite pare, sklonite ovu budalu, pa ćemo se dogovoriti. Ovi koji su skakali kroz prozor u gasnom sektoru, to su oni koji su sabotirali rat. Znači, snabdevanje neko su sabotirali, usporavali, nekvalitetno slali. To, voditi na sud, pa da je advokat i ovo, mnogo bolje skoči čovjek kroz prozor. Evo sad je prošla nedelja neki u Hong Kongu, da deše isto jedan, isto tako nešto. To je modus operandi. Pazi, imaš, FSB, njihovi klijenti skaču kroz prozor, Englezi rade sa saobraćajnim nesrećama, ala Borka Vučić, ala princeza Dajana, kao što su slobu hteli, i snajperom. Onda imaš azne službe ozbiljne koje rade sa otrove. Imaš ti otrove koje, recimo, neke pečurke, neću da ispominjati, to znaš, pečurka pojede se, prosto 3 do 6 meseci čovjek umre. Ne može da se otkrije nikako. Jeste, i imaš jednu interesantnu stvar na koju sam ja sasvim slučajno natrapao. Ima firma koja uvozi otrovne pečurke iz Latinske Amerike. Ovdje kod nas. Da, ne znam da li ih uvoze, ali imaju na sajtu ponudu. Lepo. Dejana Dimitrijevića su otrovali u jednoj kafani. Posle on otkrio da se taj otrov prodaje normalno u prodavnici na Banjici, kao ono, za prskanje, za trovanje parazita i tako dalje. A napravili su mu dozu da ga ne ubije, on je ogroman čovek. Samo su ga otrovali. I kad je otišao da se leči na VMA, doktorka načelnica odeljenja je na tom otrovu magistrirala, ali ga nikad nije susrela, nije mogla da leči. Obišao je sve što može. Kod nas u Srbiji ne može čovjek da se leči od trovanja koje nije uobičajeno. Znači, ne daj Bože, neka važna ličnost da bude otrovana, ona bi morala da ide u Nemačku da se leči u onom institutu gde su Navaljnog primali. Pa jeste, ali mi smo imali odličnu toksikologiju na VMA koja je uništena praktično, mislim, koja više praktično ne postoji. Uništavanje odeljenja za toksikologiju je deo zavere koji može da eliminiše, da spreči spasavanje nekog važnog političara, a to je da taj političar treba da razmišlja o tom. Pa pazi, uopšte eliminacija VMA,
ja bih rekao, i sistema. Da. Mislim da je to jedno zlikovaštvo zadnje vrste, znaš, zato što ti si imao jednu bolnicu koja je nama potrebna, znaš tako. Mislim, koja se bavila stvarima... Evo, recimo, mi nemamo praktično više protivradiološku zaštitu. Mislim, to je postojalo pri Institutu za medicinu rada, to više ne postoji uopšte. Mi nemamo pojma, mislim, to sad kao neko meri nešto. Mi ni ne znamo da li neko meri radioaktivnost, ali tako? Mislim, ne znamo. Kad bi bilo nešto, mi ne bi ni mogli da otkrijemo, mislim. Gomila tih stvari je uništena, ja mislim, naravno, planski. Uopšte ne mislim da je to slučajno, mislim, ne. Zato što ti u stvari praktično te vraćate u kameno doba, znaš, i ne možeš više ni da se buniš. Evo, recimo, na primjer, kad je bilo ono, neko je rekao, neko je emisije pričao o trovanju chemtrailsima i dva dana posle toga Ministarstvo zdravlja zabranilo toksikološke analize. Ne možeš da uradiš toksikološku analizu. Za kraj jedno pitanje. Jelena Begović, čuvena naučnica, je dobila da raspolaganje 4 biolaboratorije kakve su bile u Ukrajini i raspoređene su se, jedna je na Torlaku, jedna je u Nišu, jedna je valjda u Kraljevu i ne znam gde je četvrta, ili tri. Te biolaboratorije je poklonio Pentagon. U Nišu je nešto donirao i Izrael. To su iste laboratorije koje su u Ukrajini, pravljene da bi u tim laboratorijom se učio i izučavao genom Rusa kako bi trovali Rusa. Te mašine mogu da se koriste i za dobro, to je tačno. Ali kako divna ta naučnica Jelena Begović može da kontroliše ili ne može da kontroliše da te biolaboratorije dobijene od Pentagona neće proučiti srpski genom i pobiti sve Srbe u nekom trenutku? Vidi, ja ženu znam lično i jako me razočarala, mislim. Ona je inače stvarno vrstan genetičar. Bila je direktorka ovog instituta za genetiku. Mi smo dosta radili zajedno. Međutim, ne znam šta se sad događa, očigledno ovo nešto mnogo bolje. Mislim, lično za nju pretpostavljam sve. Manipulacije, ljudi ovde se prično, evo, to je kao za ove jajne ćelije, prično olako to prihvataju. Sjeti se kako su Scholz i Macron odbili da daju bris nosa. Da. Za COVID. Mislim, to je tek posebna priča zašto se tako uzima bris nosa za COVID. To, znači, uvek bilo dovoljno samo odavde. Mislim, sad odjedno moramo gurneš, mislim, do kraja nosa. A brzi test ne mora, brzi test može iz nosa. Mislim, ali tako? Samo ono da pročačka. Da, da. I tako, to je sad neka teorija zavere, je li tako? Ma da. Sve su teorije zavere, znaš, Ali Putin je zabranio pre 10 godina da se uopšte uzima ruski genom. I mi znamo, opet, meni je sve ovo bilo dosadno jer sam to gledao kad je bio taj svinjski grip, mislim. To je sve isto, bilo samo na velikoj skali, veće maltretiranje i tako dalje, više laži, više novca. Onda se pojavio tad, kad je bio taj svinjski grip, pojavio se neki izraelski neki genetičar, Šlomo se prezivao ili zvao, sad više nije, nisam siguran, puno vremena prošlo, moram bi da proverim, to je onaj što je probao da vakciniše Obamu. Kad se Obama vakcinisao, on je rekao, ma kak si ti vakcinisao, mislim, ili da li Obama, nije, Clinton je tad bio predsednik, ne, sad sam zaboravio, 97. Nije ni važno. Ma kaže, šta si ti vakcinisao ovo pred kamerama, da ja ću te vakcinišem ovom pravom vakcinom za svinjski grip, da i šta će ti bude, razumeš ovoga, pa je sa špricem, uhapsili su ga ispred Bele kuće bili, čudan čovek, a u stvari je to uradio da bi ga pitali zašto je to uradio, mislim da bi dobio prostor u medijima, on je rekao da je on radio na etnovirusima za Arape u Izraelu. Jer... A to su hteli Francuzi da kupe da se reše Arape u Francuskoj. Da, jer ti, znaš, mi stalno, nas stalno uče kako je, to je ta ludost jedna koja piše u knjigama, netačnost, kako smo mi genetski skoro svi potpuno identični, da li si crna, da li si bela, takva nebuloza. To je Jelena Begović govori, hoće da potvrdi da ne postoji srpski gen. Ma de, to toliko nebuloza, pa ja sam sad skoro nešto gledao na Islandu da je malo mesto, pa ima 70 nekih različitih, da kažem, tih genetskih markera, mislim. Mi smo strahovito različiti, pa ja to stalno ponavljam. Ti ne možeš da dobiješ bubreg od crnca. Mislim, možeš, ali mala šansa će se... Pa zato Ukrajina. Belci, ali tako? Zato se prodaju naša deca. Zato što, mislim... Za rezervne delove, za bolestu decu u Americi. Jer imaš mnogo više sirotinje u Indiji, tamo bi moglo do 2000 dece da niko ne vidi, a šta ćeš njima? A ne važi kad se ne prima. Pa ne prima se, razumeš. Eto, to je, mislim... Ti znači smatraš da je ovo vrlo opasno što se radi sa Pentagonim laboratorijom u Srbiji? Pa u Rusiji bi bili pohapšeni, je li tako? U
U Rusiji bili, znači, u Kini bi bili pohapšeni. Mi treba da čekamo da Rusi dođu ovde da bi mogli da spasamo srpski gen. Pa izgleda da ne postoji drugo rešenje, znaš, zato što mi imamo stvarno sad, na sve strane su nas napali, sa 100 strana su napali. I cilj im je da nas pobiju. To ljudi ne mogu da shvate, nikako, znaš. To, je istana, to nisu mogli da shvate kad je bio COVID, isto nisu mogli da shvate. I kad je bio Jasenovac, yes. Kad si četvorica ustaša ih vode sa 20 metaka i njih 50 ide i kažu pa ništa nisam kriv što bi mene neko bio. Ti sad u ovom trenutku, znači kad na zapadu su već demonstracije, evo juče su bile u Londonu demonstracije oštećenih COVID vakcinom, gde je bio članak pre par nedelja, tražimo amnestiju i aboliciju za ove koji su bili u štabovima, mislim, i tako dalje. Ne treba ih obesiti, jel tako? Kao, eto, oni su to... Štabu. Čak u Americi je rekao ovaj iz njihove oni ovoga. Oni su samo radili koji Eichmann svoju dužnost. Ne, kaže, mi nismo znali sve podatke, mi smo stvarno mislili da je to tako. Znači, u tom istom trenutku kod nas ništa. Pa, medijski mrak. Ništa. Znači, učestalost miokarditisa, zapaljenja srca, posle Pfizerove i Modernine vakcine, ima 30% mladih. Znači, bilo bi bar pošteno... A kako vi 70% nema problema? Pa ne znam ko je šta dobio, znaš, ima tu i pitanje šta, ko je šta dobio, znaš, bilo je razne vakcine. Pazi, ako je davan Pfizer, da li ne. Su neki bili placebo, ono što kaže? Pa sećaš se, posle godinu dana, meni je to poslao moj jedan student koji u Sloveniji radi kao lekar, on mi je poslao snimak, tu se vrtelo jedno vreme, pa je nestalo, naravno. Glavna sestra kliničkog centra u Ljubljani koja kaže ja ne mogu više ovo da radim, da, i kaže pogledajte vašu vakcinu, imaš nula, to je placebo, nema ništa, imaš jedinicu, to je ova neželjena dejstva, mi kaže trojka je za rak. Mislim, žena rekla, ako ona laže. Da, gledao sam, da. Ja nisam gledao, nisam imao nijedno ti vakcina u ruci, mislim, ja nisam se bavio time, pa stvarno ne znam kakve su te oznake, ali postoje te oznake serija, naravno, mislim, postoje neki interni. Znaš, interesantno, nijedan političar koji je dobio Pfizera nije dobio miokarditis. Je li tako? Da. Samo mladi sportisti. Da. Učestalost iznenadne smrti kod sportista mladih prošle godine je bila kao od 68. godine do prošle godine. Znači, od 1968. godine do prošle godine umrlo je 1000, mislim, 100 i nešto mladih sportista i prošle godine 1100. Znači, ništa naravno. Za godinu, da. Pa nije to neko povećanje, šta, možda 2-3 hiljade %, nije to nešto, bog zna šta. Znači, jednostavno, nema, ništa se ne priča ni o čemu, znači samo ha, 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 bu, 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 novogodišnji program, je li tako? Svuda su narodnjaci, pevamo, igramo, lepo nam je, mislim, super je. Imam jedno pitanje za kraj tebi. Za 50 godina, po mom mišljenju, Srbi više neće stanovati ovde. I moje mišljenje je da Srbija, srpska država, ko hoće da se spase, treba da postane deo Ruske federacije. Pa to nam je jedina šansa, mislim, mi nemamo drugu šansu, pazi, sa ovim trendovima koje mi imamo, mislim, negativnim trendovima, jedan od tih negativnih trendova je i gubitak nacionalnog identiteta, znaš. Jedno 20% Srba se stvarno odsrbilo, znaš, onoga, oni su postali neki kapitalisti, ne znam, evropejci neki, znaš, imaš ove što za pare su evropejci, a imaš puno ti koji stvarno misle da mi treba da idemo u Evropu. A plebs kad se obogati, on pomisli da je Amerikanac. Pa jeste, znaš, mislim, ima istine u svemu tome, znaš, ali opet ja ne mislim kao ti da ćemo da nestanemo. Ja mislim da ćemo sigurno da preživimo. Srbi imaju te fluktuacije svoje, znaš, onoga. Znaš, nas je posle, one se obe Turaka kažu, ostalo 10.000, onaj Evlija Čelebija piše 10.000 Srba živjelo u Srbiji. Ali plodnih 10.000. Pa, sad smo neplodni. Pazi, ovde pa sad su će, svi neplodni, znaš. Sad su svi neplodni, svi narodi su neplodni u Evropi. Da, ovaj, i to je tek posebna se, priča. Doselio se 140.000 izbjeglica koji su većinom Hazari. Ko zna koliko ima Arapa, Afganistanaca, Kurda ovde, mi o tome ne znam. Ako se dogodi, ne znamo koliko ima ovih migranata. Ali o njima govorim. To znači, a to su ovi, oni ti muslimani, ništa nemam protiv muslimana, oni su poželji narod za razliku ovih satanista, ali oni se razmnožavaju. Za 50 godina ovde će biti kao u Francuskoj da bude. Biće 5-6 miliona. A kod nas se migranti ne razmnožavaju, sve su muškarci mladi, ja sam iz Obrenovca tamo. Oženit će se sa našim ženama. Misliš? Pa, kada ima ništa, mora nešto. Mlado je. Slušali ste budućeg predsjednika Srbije, koji to neće sada da uradi, zato što mu je zabranjeno, ali ja sam odobrio, bit će onako kako treba. Glavu dole, glavu gore, Srbi,
Srbija je večna dok su deca verna. Podelite ovu emisiju pametnim ljudima, budalama ne vredi deliti ništa, čak ni dinara.